si počeo brke kod brke. Baka na finjaku uhvali jedan kroz jedan i to je to. I ja ga tad bodo bukvalno pitam, jel nema šesto protiv da ja krenem da radim s brke kod brke? On kao, ne, ne, to je moja ideja, ne možeš kao da reši. Pobili se ribe 6-6. Da, da, da. Druga skače u jednu sneg, obara, brate, lopatom u glavu, mislim, ono, nema čega nije bilo. Znaš da imamo drugaricu koju se javlja Ronaldo. Nemoj da mi se jebao, pa ja bi ga popušio. Ja bi sad. Šta si radio to sa Foxom? Ja sam njemu bio menadžer. Foxu. Njemu i Saletu True, da. Stvarno? Kakav si sa Delićem sad? Ne čujemo se. On, baka, cela ekipa, priča, klipovi, sve je mnogo doprinulo. Ja sam kipao intro i jednostavno radio nešto što retko ko je uradio. Test, a naša je godina! Viš, nije to to, ne izlači mi dobru intonaciju. Kakav mali? Uvodim ko DJ ovdje. Jeli, kakav je kadar sad, jesi provjerio? A brate... Ako mi je stomak ispao, vidi. Nisam to teo, izvijem. Ček, šta, koga si pogodio? Pa nisam, Buraz, ja bi ga tukao da sam na sad na tvoj mjesto, Miloše Majkin. Buraz, odbrani devojku, Buraz. Šalio sam se, molim, neću, Matine, brate. Ja ovdje skromno radim ovo, nema me biješ, brate. Brate... Jel ti stvarno 200 evra dan ili da li treba sad 200 evra da ti damo kao 200 evra ti je dan? Nijedno ni drugo. A mislim, znaš kako, brate. Koliko ti je dan? 200 evra, pa brate, ono. Što znači za 200 evra mi je dan? Zna da varira, znaš. Kao 200 evra ja koštam ili kao košta mene, ne, da ja živim? Ne, kao budu 200 evra. Dakle. A šta ide u tih 200 evra? Koji troškovi? Pa, brate, ono, slotarstvo, budućnost. Skrema kako, čega? Slotarstvo? To je kao poljoprivreda, stočarstvo, pa to Beverly. Slotarstvo. to ti je zanat, razumeš? Svaki, zabava, ne zarada, bukvalno ja ulažem, brat, razumeš, ja sam investitor. U dve stvari ulažem u životu, u golfa i u aparat. Dobrodošli u novu epizodu Voškesta. Nemoj zaboraviti da subscribe-ujete. Ko ne, vidi ovako, mnogo vas klikne. Gleda, nema subscribe-a, klikne. Šta radite? Ko, brate, šta se gubite? Pazi, ovo, izbacimo pol, brate, ono kao community, brate, imamo 35.000 ono, vote, ono, glasanja, druže, a 20.000 subscribera. Subscribe, alo, šta radiš, objasnim? Buraz, ono, šta vam znači, Buraz, džaba je dugme, koje mi kuje, klikni ga. Kad već pričamo o džaba dugme, ti ima i 200 evra dan, danas je s nama Beverly! E, ja bih želeo, pre nego što krenem, ajde da odmah skinem to, brate, ono što sam hteo, brate, danas nosim YY merch, tako da uskoro na yy.com, odnosno možda zapravo dok izađe ova epizoda je već, neće ono... biti, a pogledaj, pokaži malo... Ali pazi, čekaj, znači, uradio sam ove majice... Čekaj, jesi vidio situaciju s editom što je bilo, što si izgubila riba, kao što ja mator ovo, ono, jesi vidio? Brate, i zato sam morao, brate... I Kuzme i napravio majice da... Zato da, sam morao, brate, na yy.com. Vidjet ćete koji sve dizajnovi su tamo, vratno će biti ono i YY merch i to što smo izvalili s Editom u Voškestu, ali pogledajte ovo sad. Kako meni zapravo izgleda Edit? Čekaj, moram da ustanem, brate. Realno. Matoro Jones, bro. Matoro, realno Matoro, Edita, Matoro. Napravi si majicu samo zbog tog mima iz... Samo zbog mima, brate, da. To je to. Ne, bilo bi pobjeda da se ona slika u tom, realno. Kad bi se Edita slikala, Edita, ajde ljubavi, please, dođi slikaj se. Znaš da te volimo, nema se ljutiš. Ja sam čuo da je ljuta. Imaš malo više godina, ali s tebi ribe sa 30 godina, Matoro? Pa ja volim mlađe, tako da. Što znači mlađe, brate moj? Pa ono, mlađe. Čekaj, ti godiš je. Ne, ali ako... Ne, to da radim. Ja sam četvrto, Boras, pa mi jeste Matoro. Koji si godište? Šta si bredi? Šta kenjaš, bre? Šta priči? Ali ako volite matrike na yy.com, to je to. Tako da... Ovo je po svom nakonis. Ako nije dobar kadar, vidi, odrobijat ćete. Bude mi stomak isto. 2004. Da izvedi lično. Koji si godište? Lažiš, bre, pičko. Šalim se, da ih je prosim. I dalje zabrinjavaju te. Čime su te hranili, brate? Nisu me hranili. Upao sam Kobelicu, kazan. Šta si jeo, bre? Kazan. Kazan čega? Kazan piva. Kobelic. Mali i to je to. On je upao onaj... Hajnike. Da, jebi ga, mislim, ono, i to je u kacu skupo sam. Sklonio. Ko je? Brze, neko nam je kenjao, brate, što nam je mnogo loš kabel ovde stavljen, brate. Neko se baš izritirao. Ne znam da li da ga više povučem, da više iritiram. Znaš što nam svi... A koju ja kameru gledam od ovih 17 kamera? Tačno, brate, to me zanima. Koje god hoćeš? Ovo je moja kamera. A kad dođeš nešto jako bitno, kažeš onda gledaš u mene. A ovo je standardna, ono kao, pu mamu jebe mi to, gleda me sve vreme, ne znam da li skočim ja na nju, ona na mene u razoru. Gleda me nju, gleda ona mene. Možda otvorila me u špigl, bre, kupa pa ga, ne, tu ću da gledam u tu kameru, to ću, neću, brate, gledam. O, brate, kakav si ti bolesnik. Brate, ti imaš te neke izraze, brate, samo ispucavaš, brate, samo bacaš, brate. Brate, znaš zašto, iskreno, to, znaš, ono, ne radim to na silu. Ne, pa ne radiš na silu, brate, ali... To mi je, bukvalno, a, da, ne mogu, ljudi to ne razumeju.
Znači ja, ja imam trip bukvalno i kad ono ne streamujem, kad nisam, ne znam, pijan, kad usred bela dana. Dobro. Ako mi, ako sam znači, dobro raspoložen. Znači kada je čudan dan, kada je čudan dan. Znači ono i kad ne radim, buraz, imam jednostavno taj trip, ono, upao sam u trip. Znači da imam, da upucam nešto, razumeš? Da ga zaverglaš. Ma brate, ono, ne znam, sad sedim ovde, razumeš, prolaze, ne, ono, ispadne nekoj ženi sad nešto ispred. Ja moram da... da šta ispadne? Nešto, ide sad žena. Ispadne je telefon. Ispadne je telefon, buraz. Ip, razumeš, moram nešto da upucam na to. Moraš ip da kažeš. Pa nešto moram, brad. A da ispadne taj... sisa, šta bi rekao? Ništa bi rekao. Respekt. Daj te, da ti drugu. Ne, šali se, ali imam te momente stvarno kad ih streamujem i kad pričam, jednostavno ubacim neki termin koji niko ne razume u prostoriji. Znači... Tako, kad tako ti ja kad sedimo, kad sećaš se u Novom Sadu kad smo bili, čekaj, znaš ono kad smo bili, izvini, znaš kad smo bili u Novom Sadu, kad smo bili, kad smo bili u Novom Sadu, pa kad smo išli kod Čodeksa posle u Đerdino, sećaš se? Dobro, da. Pa smo sedili u onom Nargila baru, ja pričamo ti ja i jedan drugog uopšte ne razumemo, jer ti izbacuješ svoje izraze, ja pucam svoje, da, ti ja voštim Jones. Da, nešto, neke broštare, ko šta priča ovaj, šta je ovo, film snimam ovde, buras, povratak otpisanih, šta bezo. Znaš ti uradio, nešto sam vidio na TikToku, klip, bleviš sa mačkom svojom. Kaže, aj ti ugasi klimu, mački, kaže, priča na streamu, ajde bre, ti ugasi klimu. To je kao, nije, čino mi se da je klima rekla, alo Beverly, znaš. Pa, ne. Čekaj bre, stani bre čovječe, stani bre čovječe, si normalan. Buraz, ono, jednostavno, to je moment, znaš, ja ne, čekaj, mogu, ne mogu da ti dočaram to, bato. O, ja ti neki zvukove, ja ti kao, ja ti čuješ ne, ili, ja ti čuješ, ja te zove neko, sam, ja te zove ekipa, ono, blej, pa tu. Ti nikad nisi sam zapravo, nisam par ortaka, to? Uvijek, ne, a par ortaka, to su ma dva mačora, brate. A klima i miš i tastatura i to? Ne, ne, klima samo zna nekad su upali, ali to upali, ja sam to provalio šta je, razumeš? Šta? Pa me, beli mačak upali klimu. A iz gasa budemo vrući? Pa zašto ono, oni su mi, ono, Maine Coonovi, kapiraš, on ima ono, znaš koji je to sloj? Priča to samo tu priču da se čuje. Zimska guma na njih. Razumeš? Pali klimu, brate, to ono, to ti je ta cela situacija. Ali jebi ga, nije, nego ljudi to ne mogu da razumeju, brate, ne možeš da razumeš to jednostavno. Ja, masa tih izraza lupam iz serija koje kakvih domaćih. Meni ostane to u glavi jer sam veliki fanatik, recimo, Državnog posla. Istina. Baš ti je profesionalno. Da, ti je profi. Za svurku me to razumati. Evo, snijamo ovakvi. On se javio. On se javio. Da, to sve rešava, Miki. Hvala. Sad pišite u komentarima, bravo, Pajnković. Ćao. Ali dobro, pazi, zbog tog baš načina, tako svaki streamer kupi publiku tako što ima svoj neki način izražavanja. Da, to je to, da, bukvalno, razumeš, da ljudi koji ne razumeju kao ti, ono, istira tardiran. Pa znaš što je najgore? Ne, jesi malo, najgore. Pa jesam malo, ali nisam mnogo. Znaš što je najgore, što tih, ne znam koliko te ljudi gleda ovako average live, ali ti svi klinci, ti si ih zajebu, brate, oni idu sutra u školu i oni pričaju ko ti, sve si ih otiru. I to sa profesorkama, brate, ono... Brate, jebi ga, znaš kao ovu respekt. Čekaj, si snimao ti nešto u učionici, nešto, nisi? Ne, sam snimao u učionici, ali sam imao kao story time-ove iz škole koje sam pričao, koji su mi tad napravili baš ogroman pik, ono. Šta imao si sam, radio? Imao sam više ljudi na live-u nego sabova, imao sam 150 sabova u jednom momentu, ono, 1200 ljudi, ono, na live-u. A šta pričaš iz škole? Jesi bio problematičan? Šalim se, nije 150, lupio sam sad. Jesi, jesi, jesi bio problematičan, jesi tu koji to, jer samo prevrto stolice ne, sprda profesora? Pa mislim, jebi ga, ono, bilo je svega. Na stolu je svega golor. Sve kao Božije baš ti je bilo. Šta, daj neš zanimljivo. Brate, ona, ja sam ti ona promijenio četiri škole srednje. Jel može? Šta si završao, čega? Jesi ti iz BG uopšte, brate? Da, mislim, preselio se u BG pre tipa, ono, 15 godina. A, čekaj, 11 godina, 13, tako nešto, nemam pojma. A u koji sam si išao prvo? Brate, sve sam, ono, ekonomsko... Sve obišao sve škole, malo dalje. Ja sam išao u ekonomsku školu, ono, konstantno, samo ono menio jebiga. Svaka godina druga škola. Ko je bio kriv, ti ili škola? A, isti smjer, ali druge škole. Da, da, samo prva ekonomska, druga, treća, peta. A, lik ima samo free trial radi, brate, nije ono kao... Dođeš da poznam, ono, kakve situacije i dalje, pa šta, treba budem tu do veka, šta ću se, neću ženim. Hvala Bogu, brate, dosta, brate, razumeš. Pa nije, bio sam, brate, bukvalno to, godina, škola, pa znaš ono, kad si, u tim godinama kad si, škola je kriva i ti si u pravu, klasika priča, razumeš. Ali sad kad vratim film, znaš ono, baš sam bio majmun, brat. A dobro, može zato... Možeš sve da pričaš, što si u nešto ucavio? Ne, ne, ti pa hoću pa, da ti navedem priču, brate, ono, ništa, bili smo u školi i u svakoj sam bio najgori, ono, znaš, kao, nisam pravio sada ništa tuko se po hodnicima te seljačke priče, znaš, ne to. Ti si bio šmekir. Brate, ono, to su bile, da, šta, alo šmekir i ona je moja, burazano, to ti da pričam. Ne, nego smo, ono, pravili smo sada konstantno, ono, imao sam BMW, brate. Nije, a? Onda neko drugo se... Golf udarili, jebi ga. Golf udarili, brate. Ne, imao sam situacije raznorazne, brate. Imao sam svoju prezentaciju kako izgleda moleraj. Kako ljudi koji su moleri radi. Kao što to znači mes prezentacije? Što si došao u školu i znači, kao... Znači, bio je čas
Neko, likovno. Glup predmet. Realno likovno. Komercijalno poznavanje robe. Pojma nevim šta je to. To je kao neka hemija. Ali znaš svoju, znaš svoju robu od hemije, znaš, brat. 200 evra mi je dan. 200 evra mi je dan. Budući slotar. I brate, ono, ja ono, došao tu i sad drugar ja, ono, bukvalno ono, glupo sranje napravim, sad pukori jedan dan, drugi, znaš, ono... A šta uradiš? Ništa, evo, brate, ono... U farbu si tablo, sam pred, ono, pao je, znaš šta je pano? Da. I padne ekser iz panoa i padne dole na, kako se zove, pod. Na pod. Na pod, ovo. Kako se zove? Da. I ja kao, ja kao redar bio, dovoljno, nisam ja redar, pa to, nemam, ono, znaš, ja skačem, ne, sedi ti to čuti. Sad ja napravim od glupe situacije sranje. Znači, nisam ja tu nešto izmišljao, sad ću ja gađam grudvom, pa ono, slomim ja njoj glavu pikslom, profesorke ili tako nešto. Padne pano, ja skočim, razumeš, ono, ja ću da rešim, onako, ajde, reši. Ja odem kod doma, raspustim se dole u podrum, burazaru, ponesem bušilicu, ponesem čekić, budak, ašov, merdevine, uzem radničko delo od domara, kapu, brate, razumeš, ono, sve. Ono, ponesem alata, tipa, ono, znaš, ono, pun, ne mogu da hodam. A znaš šta treba za pano? Evo, ništa, evo, uzmeš ekser, gurneš i pano. I dođe mi ono, razumeš, Bob graditelj. Tučem, bo. ne razumem to, znamo vam na srpskom, majster Bob. Ne. I dođem, brate, uzmem ono, budak i krenem da lupam, ono, pravim sranje. I ona se smeje kao, sve do ja, ja se završi čas, ja vidim, ona me upisala, jebe. Sutradan u kod direktora socijalna služba dolazi, ja najgori. A što, šta ti kažu? Šta si radio? Ja dođem i kao vraćam pa ono u delu, ono stavljam merdevine, dišem se gore, ono, razumeš? Ali policija. Zapravo zaštuca profesorku gore sa ekserom. ne, dođem to odradim i kao problem ovo, ono, ja rekao dobro, daš ono, bar je bila dobra zajebancija, piši ukur, boli me kurac, razumeš ono. Dobro. Napravim dobro forum da kao, profesor, znaš kao, mogu pokažem kako moleri rade, znaš kako moleri rade? Pa kad se ono nasloni da kreći, pa mu pola šupka se. I ja i drugar dođemo. Ne, i drugar ja dođemo i ja rekao, gledajte ovo profesor, kako moleri rade, znaš. I u nasloni su za zid, skinem kreće na pola. Ne. Pa ono, ne na pola, ali ono, tačno napoli. Da viri krek, onako. Šmar, auto put, razumeš? Ne. I kao ono, krećem, paf, ukur opet i tako, gluposti. Čekaj, šta je ukur? Vidi, ja sam dobio pun kurac, ukur, nekaj sam izbacio. Ukur ti ono dobiješ ukur, pa ukur za iskočenje. Ne, to ti je kao, daj, to ti je kao žuti karton, šta? Nije, imaš više vrsta, ukur starešine, ukur, ne znam, direktora, ukur mesne zajednice. To ti je kao strike na YouTube, jel? Sve ima, ne, ko strike na YouTube, brat. To kao žuti karton, dobiješ par komada i čao. Ali nije, brate, imaš ono kao ukor, pa dobiješ ocenu manje izgledanja, pa dobiješ drugi, pa imaš dva i onda na kraju keci... Ma nemam pojma, brate, ali gledam ono... Čekaj, zašto ti je prvi put izbacili školu? Pa ne znam, prvi put ono, kao rekli mi, nije ova škola za tebe, bata, znaš kao ono... A koji si bio? Projekonom? Da, to je bilo ono, bio sam tu i ono kao, znaš, ono... Znaš, vidim da nije to, razumeš, ono, ne mogu budem najgori u deljenju, bora, znaš. Ali tad sam bio dobar učenik, imao lupam, tad sam imao, kad sam išao u projekonsku kao tu prvu godinu, ono, imao sam bukvalno, ne znam, bio sam vrlo dobar, možda, razumeš, ono. Mm. E, jebi ga, posle sve krenulo nizbrdo i ja sam shvatio da ja nisam za to jednostavno, razumeš, ne zanimam. I odeš u drugu školu i šta radiš tamo? Odem u ništa, bora, zovemo drugu školu, isto. Ono, ne, kažem ti, ne pravim neka sranja, ja bijem se sad po školi. No, evo, to su neke zebanci uvijek bile i neopravdane, toga sam imao vidi kopljeve, bato. Više nisam bio nego što sam bio u školi. I ništa, capa, posle prešao privatno izo. A ček, realno, ajde da naučimo decu. Da li je gore, ne, da li je, ne, da li je gore da dobe 3 strajka na YouTube-u ili 3 ukora u školi? Realno, decu, da znate. Da bi se više bolo ova 3 na YouTube-u. Pa ne, realno. Ne, brate, ono, ne, klinci ne treba, kažem, ono, znaš koliko, ja kad sam pričao te story time kako mi je bilo u školi, ovo, ono, klinci mi se tad javljaju, buraz, e, šta da radim u školi, ja prvim sranje, kao, da ne bude kao previše, buraz, onda jedan sam shvatio da to nije dobro. Znaš, ono, sad sam... Udarajte slotove da vas niko ne vidi. Ne to, ne to, nego, znaš, ono, video sam da buraz, ono, malo je otišao predaleko, znaš, ono, jer sam stvarno pričao, imao je, sad bilo je tu još nekih doživljaja, ja sam ti dao primjer, jedan koji je meni lično najdraži, jer je bila stvarno dobra fora. I imalo je svašta nešto, ono, poturali smo džogira, brate, ono, poturimo džogir, profesorka uđe i tačno, ono, cap i u glavu, ono, slam dunk, razumeš? Dario Sulti, brate. Da, bam! Samo na kraj. Znaš, ono, op, ko je kriv, niko ne sme da odruka, svi čute, svi a ne jebu. A Beverly je sedio ovako u učionici, jedini ovoliki iznad svih, sedi jedno na klupi, zagrlio, sediš sam u klupi za dvoje, ne možda stane dvoje. Ne, ono, bilo je, ali kažem, ono, meni su da govorili kao srednja škola, to ti je najljepši period života, ovo, ono, vidi, buras. Ono, svi se te kurac, to mi je najgori period života uvijek bio, brate. Znaš, ono, moram da učim, u kazni sam uvijek, moram da budem dobar džak, ako hoću Air Max novi, moram da imam, lupam peticu da dobijem iz tog i tog predmeta, trožu ono koju peticu, matematiku. Čekaj, si odrastao u BG-u? Sinus, ne, nego mi nije jasno, moram da učim da bi novi Air Max. Pa mislim, ono, to ti je to, znaš, kad dobro, si klinac. Pa da te motivišu, brate, vi želi klajmun. Čekaj, šta bi trebalo da ti, da meni sin Beverly, ja bi se upucao, šta da radiš s ovim čovjekom? Prvo, ti čalo ogroman, kao ti? Pa nije, on niži od mene 190. Ja bi ga Konur Magomedova, brate. Brate, on iz nabada čalo. Ali nije, dobro, nisam bio toki, ja sad rastem.
Kod, ne, kod mene je malo drugačije. Ja sam krenuo da rastem zadnjih godinu dana. Da. Razumeš, da. Ja sam, sad seraš me prošle godine, si bio ogroman, nisam što pričaš. Sad sam isto veliki, sad još rastem. Ono, Beverly, znaš, ide u kupovinu, sreću ga, sreću ga klinci u Zari, kao što radiš Beverly, ma ja, brate, prerastao sam moje stvari, moram da uzem noje. Da idem u Zaru. Šta smo, gde Zaru? Ne podnosim. U Vajkiki, u Vajkiki. Zaru, onaj, onaj, kako se zove ono? H&M. Pull&Bear. Da, Pull&Bear, vidi, to ne podnosim. Što ti si Bear, jebi ga, brate. Baš ne, to mi je ono... Samo jaki brendovi, tebe roka. Ne, mora to bude kao jak brend, ali ne volim te tri radnje, ono, to mi je ono, baš basic. Voliš? Pa, brate... Gde se oblačiš, ono... Odakle su ove farmerke, recimo? Ne, Fashion to su, Friends. To su ono, to su one, kao što imaš ono za radnje za punije dame, tako on ide za punije dečake. Da. Da bi mogu da, ne, mogu ne, da stane. Uraz, gledaj Butinu koliko čovjek ima. Pogledaj ovo. Gledaj Butinu. To je prank. Ko tri nije. Moje. A to zgazi ga, to novo. U prilike, da, šuti me, Uraz. Šutim u pantalon. Ne, gotim Nike, tipa, najviše, to mi je ono basic, brate, to mi je ono, naš ono top, naš ono kao, bukvalo, mogu bi Nike do kraja života, jedan 100 majica, samo u drugim bojama da ih vratim, to mi je ono top priča, znaš. A isti kurac, ista cena, majica u Nike i Zari, ono, sta 2000 dinara, mislim, ono. Što se kao ponižaš 2000 dinara, kao ti si bogat, ono, sad si kao na YouTube-u, sad ne, si nego, glava, pura sam kao glava. Ne, to nego, ono, nije iživljavanje, nisam rekao da, znaš, kao moram nositi Moncler, boli me kurac, nego, ono, nego tim to, ono, taj, pogotovo to što su influenceri, pogotovo ženski guraju, forsiraju, samo priču te Zare, to, ono, kad im najžim se, brate. Što tako ne voliš Zaru? Ne volim, odvratno mi je to. Ali si onda lik, brate, koji bi obukao one pantalone, brate, uske, koje onako vide se zglob i da ima onako prskano kao boja preko njih. Znaš, onako kao... Znam ono, kao kad si na likovnom bio, pa ti ono... Da, eto, ali bi to nosio. Pa ne bi, brate, iskreno. Nemoj, brate. Neću. Nemoj, molim te, brate. Jedine farmerke koje ja znam, ne znam da su ti one farmerke bile, ali to su bile shit farmerke, očigledno. Imam jednu najjaču priču za Beverly. Za trka. Da. Znači... Slušaj, ovo, znači ja, mi sedeli u Buda baru. Samo da se ogradim, prevaren sam. Nisi, kurac, prevaren sam. Samo da ispričam. Prevaren sam bio za to, čoda, nek vrati pare i nek vrati pošao. Sačekaj ovako. Znači, mi sedimo u Buda baru, imam najjaču priču ikad, sedimo u Buda baru. I ja kažem tebi, Beverly, rekao, brate, aj sad, nešto rano pričamo svim iza stolom i pričamo, ko, ne znam kako, klasični muškarci, znaš ono kad kažeš, o, kao, jo, verovatno me vara, kad riba kaže, verovatno me vara, šta sad radi, a ono mi pričamo, da, ono, ko će, a mi tema, ko zna gde smo, pričamo, ko je brži, ne znam kako smo došli na tu temu, ko će na 100 metara brže da istrči, svi kao ja, ovaj, onaj, Beverly kaže, udorat ću vas, pokusim se u trci. Mi se okrenuli, šta ćeš biti, pokusiš biti 2 metra, 500 kila ima da trči, aš daj, vrate. E, a ko, King Kong? Sam ja, imam ja tu alibi. 8 diploma za prvo mesto, letnji kros i jesenji kros. 400 metara atletska disciplina, sa i bez prepona. 8 diploma za prvo mesto iz mladosti. U kom prvom razredu? Osnoj ne znam ja šta je bilo to tad, neki prvi razred, preskoško, ali jebi ga, diplome. Preskoško. Pa diplome, stoje kući, imam paspartu u burazeru. Ljubite brata, tad si imao 17 kila, sad imaš 117, ali brate, ljubite brata. Ali to je do tehnike. Tehnike. Jer, znaš kako ja štrikam? Ja nisam ko ovi mali, razumeš da ja, ono, kratak korak, nema to kod mene, nisam ja buraz, Ryan Giggs, ja kad razletim nema burazir. Prazna kod, samo brz vez, brate, samo ta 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 ta. Ne, ja kontra, ne, brz vez, kakav brz vez. Ja imam, razumeš, idem raskoračni stav, znači idem, pičim, ono, gazim ga na velike korake. Ja, dobro, masa puta ubrzanja. To, skočeš špagi. Špagi. Slušaj sad ovo, ja kažem, okej, okay, ajde vemo, i sad kaže čudom, ja bi te usrao u trci. I sad kreće debata 20 minuta, ko će bolje bude u trci, ko je najbrži. A ja sedimo u Buda baru i nabijemo svima tenziju. Ono, i samo haos. Pizdem, i si kao, bro, to je bre, ne serite. Smarate, kao čutite. Ja ono, kažem, aj sad čoda i Beverly, izađite ispred da se trkate u pare. I oni kao, a ne, ne, ovo, ja ih nateram. I oni izlaze ispred, bilo ladno nešto, sećam se. Izlazimo u majicama, izlazimo i ja kažem, ajmo 3-4 sat. Mi stavimo, Shark je bio skroz na kraju i snimo, ja sam snimao s druge strane. Klasično ono moje snim, TikTok, nikad neće izaći. I brate, ja kažem, Beverly, ajde se trkati. Oni stanu na liniju. I kao da isprobam, ja vidim koliko mogu. Oni se kao istežu, zatežu ovo ono. Čovod otišu u kola po trenerku. Neki nosi trenerku i neki ono, tene, neke baletanke, razumeš, ono, uskakuše, ono, što samo ubaciš unutra. Ima neku, znači ima dole te uskakuše, lakovane, špic i pela od krokodila, ono. Lakovana trenerka široka i upaso se u sve to. I došao kao, ajde, i navuka ono ko nadal, stavio na kosu, kako zove ono, znojnica, ali za glavu, kako se zove? Znojnica. Znojnica. I kao, ajde, kao, i to je to, i došao, ono, i širi mi se tu, Boris, rekao, ajde, i mi krenuli, i ja, fjus. I ovako, i kreće, ja rekao, tri, tri, dva, četiri, jedan, opali ovaj s pištonjem, kreće trka. Kad sam ja krenuo da štrikam bato. Idu, trče. U jednom momentu, Beverly prvi. Stiže ga onako čoda. Beverly prvi, stiže ga čoda. I on da gašinu. I vidim ja, o, čujem ovako.
o! I ako šta je bilo, i on kaže, i Čoda trči, trče, kažem, Čoda, dobro je, stavi. On trči da Vilova, otišao u lok, ušao u ambar, lik trči dalje, rekao, dobro je, stani, čoveče, dobio si. Meni sevnule farmerke, burazir. Pukle, brate, odavde ovako. Dolje mi pukla farmer. Sa kolena otvorile se, gle, skroz, znači od butine, skroz do patika, još ja kažem, kakav je ovo Beverly Panther, Panther, ja ga sprdam da je Panther, kao sad ćeš ti brzko Panther. On kao, brate, ću da rašurim Čodu, Čoda ga razvali. Okay. I on kaže, brate, nešto mi tu, nisam istegao neki kvadri, mislim će ovo njegovo krenuo Kenja. Nije između kaže, četvrtom i ono njegovo krenuo Kenja. Da, ja vidiš kako osuđivačku... Znači, neki, zadnje loža, brate, mi se ono izvoštila pa, Jones neki... Me, ovo nešto te ono... Uvatilo me između 7. i 17. pršljena. Da vidiš, tako je bilo, tako je bilo. Šta ti je liče? Slušaj. Udavit će se, brate. I ja kažem, brate, kakav si panter, sprdan ga, ajde, pantere, trči. Puknem u farmerka. Ja prilazim. De. Njemu se otvorila ovako farmerka, ima tetovažu, pantera lik na nozi. Ja krećem da urlam, ja kažem, panter progovorio, pukla. On kaže, a zver hoće da ispovi, brate, zver hoće da iskoči, brate, da se pobije, ali ne može. Ja da imam trenerku, ja bi mu objasnio, nego ja u farmerkama. Ja bi mu, ja sam tražio poslije remaš da bude, ali nije teo da, ja ne mogu, ja imam takmičenje, sad idem u Turiju, nešto, on počeo izmišljati neke razloge, neka mesta izmišljena. Ja rekao, važe, Borazaru, čekam te kad tad. I onda sam se bio zainatio. Teo sam da budem kao LeBron James. Znaš ono priču za njega? Za njega bila priča. Kad je kupio sto za stoni tenis i kao bio je najlošiji i ono svaki dan je vežbao da bi saigrače svoje kao dobio. I ja zovem trenera moga, rekao, slušaj, Mitre, kaže on, reci de. Rekao, ima sad svaki dan u Belleville na stream stazu, ima sprinteve da radim, da istrčavam, ima da naučim da letim Borazaru, ima da ga dobijem. I jebi ga, držalo me dva dana, nisam se pojavio. Prvi dan se nisam pojavio, drugi dan mi se nije zazvonio telefon, nisam ne išao. Pa kak ti držao? Trener išao, trčao on, jebi ga, razumeš. Tako da ono, jebi ga, izgubio sam, ali ono, vratit ću se. Izbaću ja taj video da vidite kako je to izgledalo i očekujem revanš sa Čodom, ako se javi uopšte. Smršat ću ja 90 kila, Buraz, kad tako. Koliko imaš kila sad? 130. Jebem Buraz, jebo. 130 i 200, recimo, ajde, kažem, u 7-8 ono, patikama, ajde, tuče, ono, znaš, kao visina. I ono, iskreno, ono, stvarno mi je plan da ne idem nikak dijete, samo napravimo, ono, znaš, kao, dijete ti je najlošija stvar. Najbitnija stvar ti je ono, kao, da izbaciš te loše navike. Da. I onda gledam Buraz, jurim, ono, sve. Ili bi alkohol izbacio? Ba, bol, kaj. A dobro, ako se dosta kockaš, smršačeš od stresa. Od stresa, brate. Da. Ne, ono, uzim sad, brate, krenuo sam 100 kuraca, ono, znaš, ono, 100 litara surutke, rasola. 100 litara čega? Surutke, rasola. 100 litara surutke. A, mislim, ne, hipotetički, ali, ono, znaš, ono, uzim sam sokove, one, mislim, svašta nešto, ali jednostavno moram malo san da rešim, jebi ga, znaš, ono, streamujem po celu noć, ustanem kasno, ali sad sam to, znaš, ono, nekad sam ustao u 3-4 popodne. Sad ustajem u 11, kapiraš, ono, smanjio sam to, lupam, ono, cijel dan sam napolju, aktivan sam, sad kreće malo ladnije vreme, može malo i brz korak, teretana, ovo, ono. Tako da u planu iskreno mi je, ono, svi kontra, ono, ja zimi budem ko konj, Buraz, razumem, o, leti budem ko međed, Buraz. A zimi, ono, kad je ovako bljutavo, odvratno vreme, brate, ono, idem sad kljavom. Dur, ti treniraš i boks, zar ne? Ne, trenirao sam, radio sam kao MMA, radio sam kickboks. Šta vreme, ono, šta pričaš? Ti treniraš MMA? Da. To što potrčiš, pucuju ti farmerke, šta pričaš, kakav MMA? Sad live sad borba vas dvoje. Buraz da prevrno bi ovaj kauč. Spakovao bi na golfa i kući. Sad bi. Tako da ono, posle sam prešao, radio sam samo individualno s trenerom. Ono, malo sam se smorio, dobio sam jedne batine ozbiljnje jednog lika. Ovim putem bi ga pozdravio. Što je bilo? Pa, brate, snimili smo neki kao video i ono, odvalio me lik, šuto me i ono, znaš kako me, ono, lik profil, 3-0. A ništa nije ništa ispalo iz nekog kaosa, nego ovako. Ne, ono, radili sparing i ono, brate, ono, snimali klip za YouTube, taj klip postoji na mom kanalu, nikad ga neće objaviti. Bio mi unlisted, pošto mi mnogo ljudi ima kao rol da vidi, nisam teo da neko likuje slučajno, ali tako nešto. Nikad nije ni lepo, ni editovan klip, ni ništa, ali samo stoji kao tu. Ček, odšli ste slikom koji je profil Borac? Znači, snimili smo profil Borac, lik ima 130 kila isto, ono, međelje, razumeš, ono. I usrote. Brate, i ono, radili smo ono kao maltene iz jebancije, ono, ali bila je fora da se napijemo i da takvi radimo. U to ja kas. I donesem, brate, dve po pola litra rakije i istučemo to, brate, ono, u 10 minuta. A i ono je tebe istuk? Peglenje. I uđemo, ne, roknemo to, uđemo unutra kao zagrejem. Šta se zagrejem, druže, ja kulja iz mene, brate. Liptizno iz mene od one rakije. Ušli dole na tatami, kao od krug ovo nabacili, krenuli, radimo sparing lagani, ono, minut kasnije, cap, fljus, kada me poteko bata, kada me saseko, vidi, sam dole pao, koleno. Nešto me ono zabolelo i bio sam fasonu, to ovo je znak da sad treba napravim pauzu od ovoga, a tad sam tipa svaki dan išao trenirao. Razumiješ, onda sam prešao, kažem sad tamo malo individualni rad, to, ono, u beton hali sam, ono, tu imam trenera s kojim radim već godinama,
poznajem ga, naš, ono, radimo zajedno, ali jebi ga, malo sam neozbiljan jedan dan. Ono, pa neozbiljan si čim piješ pola litra rakije, brate, te nabu, ono... kao te, brate, da lepše spava. A ko je te liko te nabao? Debeli Sremac, realno? Nije, nije, to je neki lik profi, ono, liko. Znam iz Debelog Sremca i njega, brate, da se biju. Liki, a ti Sremac da se bijete, ko bi pobedio? Pa, brate, ono. Brate, to je 250 kila mesa u ringu, brate. To je jezivo. To je jezivo. Ko je na kraju više mogu da pojede između vas dvojica? Nije na kraju, na početku, generalno više mogu da pojedem, ja nemam neki apetit, mislim, ja uopšte ne jedem, znaš, ljudi koji me znaju, znaju da ja ne mogu puno uopšte proždrem, mogu sad da dođem s usarem, razumeš, ali ovo... To svi kažu, pa imate 5 miliona kilo, boraz. Pa jebi ga, brat. Šta, pa kako se ugojiš? Ne, ja sam ceo život toliki, brat. Brat, ti stvarno jesi izrod. Sam ceo život, zato, ja ceo život sam ogroman, imam, znaš, ono, ne, a ne jedem puno, on može pojede, brat, ono, mislim, ono, lik, ono, ono može da pojede, brat. Da. Tako da, ono, generalno, on, brate, on, mislim da je on ono favorit sa toga tiče. Ali dobro, on čovjek uživa u tome što radi, jebi ga, njemu ti ono, taj main content kao foodcast i to ti to, tako da. Kad si počeo, kako si počeo ovo sranje sa, sranje, znači sam ja, kako si počeo ovo sa kolima, kako, zbrka kod brke, jel? Kako si zbrke kod brke? Ovo tvoje, bre, ovo s kolima. Zbrke kod brke. Pa ništa, brate, došla na ideju, ukro baka na finjaka, ukro jedan kroz jedan i to je to. Tad sam njega bio pitao, razmišljam kao šta bi mogao da snimam. Znaš šta je fora, brate, vidi. Ja nikad isto budem youtuber. Znaš, ja isto budem streamer. Neću, ušte nisam teo snimam klipove. I onda sam shvatio da to tako ne ide. Znaš, ne mogu dobijem 14 subova od streaminga. I onda sam u početku krenuo da radim da snimam kao klipove za YouTube, da lupam, radim ankete, idem vamo, namo nešto, snimam i to. Ja imam 5 klipova koji postoji, nikad ih neću objaviti. Zato što jednostavno to nisam ja. To je nešto na silu. Ankete po knezu, smaranje ljudi, to, znaš, ono, meni je to odvratno. Da, iskopirao bi čovjek. Ali iskopirao bi čodu i radio bi nešto na silu, razumeš? To je meni odvratno, kapiraš. Ja to, ono, ako što ne volim, to je ono, kao prankovi i neprijatne situacije. Znači sad zamisli ja, buraz, priđem ženi... A kad si jebao ono maloletnicu, to ti nije bilo neprijatno? Evo, pa. Kako se usno? Ja rekao, pričaš za snimanje spota kod Vaki, nešto ono kad je bilo onda. ne, to ne. Pa ne, ono, ono, na kući da nije bilo ono, baš ono za krećenje što je bilo, što se pretvorilo na kante u pola. Ma nije bitno sad. Nije bitno sad. Znamo kad smo kod Vaki snimali spot da si, brate, se popeo gore i da si... Nisam se ja ništa popeo gore. To je priča. Ja sam čuo neku urbanu legendu. Ja sam čuo neku urbanu legendu da su bile neke ribe dobre na snimanju i da je bilo puno ljudi, da je bilo do jaje. Ja kao, brate, gdje je Beverly? Ko Beverly stoje pare? Mi je Beverly, nema. Rekao, pošeto se zadnji sprat gore. I brate, i neka riba kao, ja vidim oko u čaši, ono, trese se ovako, vidim kako je zemlja trestaja, ono, Beverly tuče gore, razbija, brate, na gorem spratu, a gore je sprat zabranjen. Ovo povuku ribu za ručicu, a ono, lik je ogroman, a ova mala, ova licka, povuka je gore. Znači, glavno... Mislim, to sam čuo, ne znam li tako. Ne znam ja da li je to istina. Ne znam, to je, ne znam ko je lik. Niko nismo bili... Ja nisam bio tamo na snimanju. Svi u to gledali. Ja nisam bio tamo ne znam ko je Baka Praz. Nisam bio na to snimanju. Koja je to pesma? Šta je to? Ko smo mi? Razumeš? I došli smo da se vratimo na temu, pošto me je dečko... Da, pobegao. Odlutio sam malo. Bukvalno kažem, nikad nisam volio to snimanje klipova. Krenuo sam da radim taj kontent, bilo mi odvratno na silu. Znaš koliko vidi, ja kad to moram da radim, ja sam u depresiji 3 dana. Samo momena da ja nekom priđem na ulici, buraz, u decembru, u šorcu i majici i duksu, kad nekom priđem i kad me žena gleda ovako i kad se ona, znaš ono, evo sve, samo me nemoj dirati, razumeš ono. A ja guram mikrofon, ono, samo zvijete jedno pitanje, razumeš ono. Ovo se usere. I ono, bukvalno imao sam ono, ljudi beža bolje s policiji, to je to. I nisam teo da radim to više, ja više ovo ne radim. Snimio sam tih par glupih klipova, objavio, sad sam ih sve skinuo s kanala, dobio sam te neki subove čisto da bi mogao da radim kao malo zbiljnije. I onda sam bio u fazonu, daj da napravim nešto što ću da radim, ali da je dobro, da možeš da gledaš ti, da možeš gledati tvoj čale, da možeš gledati tvoj mlađi brat. Da svima odgovara i da je dobra fora. Šta bi mogao? I ništa, brate, ja njega tad, ono, tad radio Bakina Finjaka, rekao, to bi mogao, bura, znaš, ono, aj samo nešto promenim, šta promenim, nemoj bude super kolo 200.000 eura, aj bude auto 200 eura. I ja ga tad ono, bukvalno pitam, brate, da bi, znaš, kao, jel nemaš ništa protiv da ja krenem da radim zbrke kod brke, isto on kao, ne, on, ne, znaš, kao, nemaš, kao, rekao, on kao, znaš, ono, ne, to je moja ideja, ne možeš kao da reš. Ma šalim se, bura, samo gazi, to je to, bukvalno, krenuo sam to da radim, ljudima se svidelo, super prolazi, ja sam zadovoljan što se tiče statistike, pregledam, znači, ono, pozitivni su komentari, dobra je fora, fora od 15 minuta, dovodim neke goste koji su ono ili normalni meni, ono, znaš, normalni... smešno, ima smisla. Pa mislim, normalni meni da ja mogu da ih dovedem, buraz, znaš, ono, ima, ja znam tačno neko koga bi doveo, vidi, ja te osobe mrzim, buraz. Mislim, nekao mrzim, nego tim ih, to su mi mentoli i ne bih dovodio samo da bi snimio emisiju. I onda jednostavno kao, malo bilo. Kao, mi to ne radimo uopšte. Ne bi ni tebe. Olike, od, ja nisam te, ja nisam te tebe to zvao. Nego... Našo... Vaj, vaj, pritisni, znači te ne bi ni znao. Brzo, ja sam urgirao, brate, mora Beverly, mora Beverly. A dobro, fora je kad vidiš njega gromadu u malom autiću. Jeste, dobro je fora, brate, sigurno zato što... A čekaj, šta je bilo sad kad ti je Kelja razvalio šajbu? A to je meni stupo na golfu.
U što je razgore, to nije na jugu. Da, da, na golfu. Kad sam golfa uzeo tada i čipao sam ga i kaj snimao klip reakciju kao na golfa. Čipao šajbu. Na čipao ga baba do panja, batu. Znaš kako golf na kucao drugoj, vidi. Vrište gume. I mi tamo, brate, ono kaj spravo samo sam išli kao jasnoga. A što je radio? Šutno? Šta ga je pukalo? Huligankom, brate. Zašto? Pa kao za klip, ono, izgasao kao. I ono, kao, vi ste dobar auto, aaa, u šoferku. Ne, piči ono bato bre, tada od Lackova, kad je izašlo, aaa, gde? Kad je on tu huligankom, sve ono u šoferku, u borazeru, auto se ovako zatresao cijelo. Puče i to je to, brate, i karma ga je stigla, tipa možda, ne znam, mjesec dana kasnije, trubači, ono, klasika, ono njegov. A to sam vidio sa i osmicom, jel ne? I osmica, na cap, skočio na šoferku, slomio sebi na osmici, šoferku koja košta. A šta mu kažeš ono, posle klipa kao, brate, pretero si ili kao... Brate, šta mu kažeš? Mislim, izgasa, znaš, ono, neće. Izgasa kao, slomio se šoferku kao, brate, to je to, ono, jebi ga, ajmo dalje. Nije skupa golf je. Dobro, realno. Ono, skinem kući buraz, ono, poklopac sa veš mašine, stavim ga, može, pasuje, bate, kada golf je. A mislim, golf je. Što vozim golfa posle? Što vozim? Pa, što, ono, nisam Bill Gates, jebate. Razumim. A kako si se uopšte upoznao sa bakom? Kako kreću uopšte ta priča? Kako ti uopšte dolaziš pa, sa tom ekipom? Kako ulazim u Brodale, da, je li to? Pa, pa ne, ne u Brodale, generalno, kako si uopšte tu? Tehnički nisi ušao u Brodale, brate. Pa, brate. Nije to, ne, daj, ispričaj. Pa ništa, ono, upoznali smo se, ono, znamo se kao od ranije preko Delića sve, ono, upoznao sam Delića, družili smo se jedno vreme, igram slučaja, ja sam tad baku upoznao nekom baš danom periodu, ono, dok je lik Buras bio, ono, znaš, ono, kao, ba ne vidim, možda 3-4 godine imao, ne znam, i ono, vremenom capa, da Delić je streamovao tad bio na Trovu, na YouTube i Trovu, bio to je taj neki period, i onda mi imam kao, ajde, hoćemo, snijemo, ajde, krenuli, snimili prvi video, to super prošlo. I radili smo 2-3-4 mjeseca smo radili ono na njegovom kanalu svaki dan, ono, naš, ono, ja sam ga bukvalno cimo i forsirao, naš, kao, jer mi on došao i rekao, brate, aj samo kreni, naš. Ja rekao, ajde, svaki dan smo streamovali, bili su baš dobri streamovi, baš smo imali tad ono, dobre pikove i ljudi, bilo baš zanimljivo. I ono, znaš, kad sam skontao kao da je vreme da otvorim kanal svoj, tipa, izašao sam u neki ono, lokal splav nešto, sećam se i lik mi prišao, a ja bez kamere streamovao sa njim, i lik mi prilazi u WC-u, kao, i jesi ti Beverly, kao. I ja rekao, to je to. I ja sam samo po glasu je provalio, brate. Ono, lik je provalio nekako, znaš, ne znam. I jer ja ime, prema što sam napravio profil Beverly na Instagramu, ja imam svoj stari, koji ne koristi više. Da. Ali ikad u životu, na tom profilu nisam stavio sebe, naravno, kao Beverlya. Kapiram. Jer sam samo teo novu masu i totalno drugi život. Razumeš? Znači, samo da napravim taj switch, ono, da idem dalje, kapiraš, ono, znaš, kao pre mi je, ono, bilo mi je Liberty i kao samo jednom sam samo prebacio, to je to Beverly i onda je taj nastup kvot i za mrč što sam iskoristio, što sam, ono, posle da vam pokažem majice da mi kaš, znači, bukvalno to, ono, kao Liberty, Beverly, ta tranzicija, cap, krenuo i jebi ga, krenuo da radim, napravio kanal i jedno vreme, ono, ne znam, ono, mislim da sam svaki dan, ne znam koliko, 3-4 mjeseca sam svaki dan streamao i radio sam sve i svašta i kažem, ono, ljudima je najinteresantnije to bilo u početku. Story time-ovi ti koje sam ja pričao, lopom za mesečarenje, 1. maj, nova godina, ovo ono, naš ono, jebi ga, mora ti bude interesantan story time gde ti se na nove godini na gajbi u 12 uveče, ono, na dočeku, pobilo ono 6 riba, 6 na 6. Šta bre? Pa ima taj story time koji neki šah jebote. Šta, pobili ste ribe 6 na 6? Da. Šta je bilo istuđeno? Ništa, na gajbi blejimo, brate. Blejimo na gajbi burazeru i ono, 6 riba blej i ono, drugar, ono, nas 6 lika, ogromna kuća na 2 sprata. Dobro. I ovaj drugar kao i još kao 6 riba jebi ga i kao okej, okay, kao lagano. Naravno šmekerski 12 riba, brate, na 6 likova, brate, svakom po 2. Kurac moj, to u priči ide tako. A to ti je klasika, brate, šta? Ma, brate, to je klasika, kad su krenuli nokautovi da se vaju, kad su krenuli... Čekaj, a šta, zašto se pobile? Šta, to su ono iz dva različita samo... dela grada, ne, ribe, ne, brate, razumeš, je ovo je kao banda, burazaje, sad ću ti ja te, ne, ti, brate, pijane, ti, meni, ja, ne, pa. Ne, to je bilo, ja sam tu priču, ja mislim, gadi ta priča. Beverly Hills. Ono voice efekta pozadini. Pa, ne, bukvalno ono, to je bila, brate, priča o pijane, jebi ga, klinki, ovo ono, neko pogledala, znaš. Koliko godina kad su klinki? Pa, brate, u tom periodu nekih, ono, da kažem, ono, ne znam. 12, 13. Ma neko, znaš. Ne, ono, ne znam. 17. Sam 19. Taj, to, i čekaj, što se bio, brate, što se tuku? Pa, brate, ono, to je, znaš, ono, pijane ribe, brate, ovo. Šta pijane, nikad su ribe se tuku, bure? Kradiš pa, brate, ovo je jedna došla, ono, jednog lika, burac, čapnula ga za nogu. I sad ova kad je videla, druže, joj, kad je krila, i sad ova jedna ustala i kao, kura? Za razliku od ovih tvojih, ti si zlatna, jao, kad je krenulo. Što? I ono, sam viš nargila, bato, kotor.
izleće buras kao ono, ko raketa iz kuhinje u dnevno. Ljus, i kreće pegle. I do ujutru, brate. Kreće se tukus i vi gledate? Do ujutru, do ujutru. Ma gde gledamo, znaš ti šta je to, bre? Ono, ovaj jedan drugar skače u jednu sneg, obara, brate, lopatom u glavu. Mislim, ono, nema čega nije bilo, buras. I zakupali posle ribu i... Ma, buras, ono, bila je glavno tuča, slomili smo kuću cijelu, izgorelo sve, ono, sve odšlo kure. Istina, viš? Ste jebali nešto na kraju? Pa brate, mislim da niko ništa nije ono, ne jebo, nego mislim da je niko nije prošao ono, da nije najebao. Beverly ih isto ko sve ko sloti. I to mi ono, presalo mi je sve, ali ono, to mi je ono, mim života, razumeš, story time, ono, ne možeš jednostavno, to nešto ne dešava, ne možeš to ponoviš. Ne možeš, brate, si šest kad video opet u životu te ribe? Jesam. Šta kažu? Pa brate, ono... Gde si Beverly, kao? A, ustaš kada? Gde si Beverly? Ne, znaš ti ko je to pa kao priča? Ja sad ne smijem pola ni da ispričam ono brate, zapravo detalje. Sve možemo blipovama slobodno pričati. Ne, kao, zašto pričam milijon puta, muka mi je, znaš, ono, svaki put moram da dodam nešto, jer mi je muka da pričam isto priču, razumeš? Zapravo je nije udario lopatom, brate. Meslo mi je udario glavu. Dobro. Ali ja moram svaki put da pravim tu gradaciju, ono, da dodajem po nešto. Znaš, sledeći put kad budem pričao priču, vjerojatno će i Saksija i nekada sevne. I to ćemo dodati. Ne, imao sam priču kad sam kao Beverly postao, kad sam ispričao to na streamu. I sreo sam par devojaka, buraz, ono, tih i ono, vidio sramote, nisu na nam pogledaj uopšte. A što Beverly? Čemu ime? Čekaj, imaš Beverly? Pet nadimka. Brka Beverly, doktor... Buraz. Beverly City, šta? Ne, Beverly Hills. Ne, pa znaš što Beverly, brate? Kad smo krenuli da radimo, kao bilo je Brka. Kao, Brka je dela kao za taj prvi klip. Što Brka, Buraz, nemaš Brka? Jebi, eto, da bi ti pitao. Mislim, bukvalno kapiraš. Pušim, to je ta, reku, ali to znaš, je ta fora, kapiraš. Da bi ljudi kao, što to? Zato, Buraz. Znaš ono, što je to, Buraz? Da. I onda kao posle jebi ga, ostalo mi je, cijel život sam se potpisivao svuda Liberty i Beverly, razumeš ono? Što Liberty sad? Liberty City. To čekam neko cijela dana. Čekam cijela dana nekoga, bre! Što Liberty City, brate? Zato što ono kao... Liberty, sve. Pokazuju ti posle majice, ali i ovog zaboravim ono, kako ide redom. Ono, kao ono, map... To su motori, bravo, ali je isto kao Liberty City. Ali to nije njemu bilo glavi. Ali tad, nije to, bato. To je kakvi motori. Kako ga je pogledao? Ne. Ja znamo šta radi. Zato ga pitao, viš da je lik lud. Ali dobro, viš, redko ko zna da su to motori zapravo. A ti si znao isto? A ti sad je znao. Sad si saznao. Ne, znam. A šta su to, koji motori? Kao Saksija! Savoni, skuter je mali, bre, ono go, sranjam. Znaš što, kao jebiga, znaš ono iz to razloga, kao Beverly Hills, razumeš, ono, ne volim ili se, to bi neko rekao. Ne, to ono, jebiga, to mi je ta priča bila, brate, ono, Beverly Buraz, razumeš, potpisujem se cijelo život tuda što, zato što kao Beverly Hills, ono, simbol za nešto, razumeš, ono, špicoku, špicoki. A gde se nalazi Beverly Hills? Gde se nalazi Beverly Hills? Gde? Kaliforniji. Gde? U Kaliforniji, nisam bio još, čekaj. Ali gde je Beverly Hills? Šta je Beverly Hills? Buraz, ono, kao brda u Kaliforniji, kao Hollywood je, bote, ono. Ali šta je Hollywood, šta je Beverly Hills? Kako šta je? Mesto, Buraz, mesto u Kaliforniji, špicoka svega, bote, špicoka. Ali čega deo? Kaliforniji. Šta je Kalifornija? Koji grad? Vi mene malo jebe. Ne, pa ozbiti kaže. Amerika, bato, ali Beverly Hills nije grad. Znam da nije grad, to je mesto, buraz. Ali gde? Mesto, u kojem gradu? U kojem gradu? U Kaliforniji. To je mesto u Kaliforniji. Preznojio si, kad mogu pitaš što teško pitanje. Pa ne, pitao me gde, kao mesto. U LA, to te kaže LA. U LA, u Los Angeles. A znao je Los Angeles. Nisam sjeba ništa. Dobro, nisam bio. A nije, znaš da, sigurno si bio u fazonu, znaš ono kao Beverly Hills zbog ono kao one špijunke. Ma jok, bre, kako špijunke. Crtački tvoj klient. Kako sam ga navestio ovako? Preznojio si ili možda mu curi zbrade, donesti nam papir životom. Nije, nego mi ovdje generalno ko paklo, jeb gori sve, brate. Upali stoje reflektori ko na stadionu. Šta, pa kako mi nismo? Ne, uglavnom i to je, kaj, samo ti završim priču. Kao Beverly Hills, to mi je ono ostalo to, kao može, i Liberty City, kao ono, grad greha, i ja sam povezao i napravio sam taj quote kao grad on greha. Map, on map kao i Liberty i head on Beverly, to ti je to kao, brate, znaš ono. Zezalice, da. Ali smatraš da ćeš jednog dana možda živjeti u Beverly Hills? Ne bi nekako, znaš ono, što? Nije mi to želja toliko. A iskreno. Znaš engleski? Znam. What's your name? Beverly? I'm Michael. Michael. Znam engleski, ono, znam ono da se, nisam sad neki ono gramatiku da poznam do jaja sad vremena i to, ali ono kao mogu da se prozovem koga do jaja. Koga će to danas Milanče da jebe? What is your name? Video sam da je doveo sad na one neke najjače buraz, ono što sam ih ja gledao. Buraz, ja sam našao na Pornhubu kao slap challenge, dick slap challenge, buraz. Znaš, ne, buraz, šta ti gledaš, dobro šta radi lik? Znaš kao, ali šta ti gledaš, šta radi bat? Lik, brate, spusti nogu sa stola, brate. Zašto? E, pišite mi u komentarima, ne stavim nogu na sto, ovo je moj sto, druže, stavit ću nogu, boli me kurac. Na kauč. I nećemo promeniti tepih, stalno pišite, opet ti si tepih. Nećemo menjamo tepih. Dobro, tepih to je nešto drugo. Ali može peškir neki da se lavor, da se donese, da sumije. Samo da nešto malo popiramo. Nešto pobrećemo ovdje.
Evo brate, te vode. Samo je, brate, napolje ladno, ti si jedini koji se znaš. E, može neko kiselo mi sipa, brate. Ja zato ono, idem u šorcu, bora, stalno. A da, šta sam teo, da, dik slep, brate, i ništa, brate, lik ono, pljasa. A ima kao kompilaciju što je šamararim. Da. A čekaj, taj Batica, on je Srbin i krenuo random, to sam vidio, i to je postao mim. Znaš da sam ga prvi put vidio na onom TikToku kad se ona riba, kad se ona riba trese, znaš ono? Ne, ja znam kad je ono u WC-u, on s ribom i kao, koga će to mi naći, znaš, samo to znam, tam je bila ta fora. Ja sam vidio onu ribu na terasi prvi klip, neku. Prvi klip. Ja sam vidio na terasi na TikToku, onaj Batica, ona riba se trese, i ovako kao, koga će mi naći da jebe, onako, aaa, dobro, brate, ko zna šta je njima, brate, tamo na set, oni se drogiraju sigurno, brate, i ono. Ja sam čuo, brate, da te ribe tamo... Jednostavno, šta je ovo? Ja sam čuo da te porno glumice, brate, one da bi izdržali, one stavili neke sunđere, brate, unutra, da im ne bi sjebali ono... Buraz, ono, to ti je bre, ko ono, kad se špikuje pjeskavica, lepo, ovi... Pa da, Buraz, pa, ovako kad se špikuje, brate. Ovako. Kao kad se dopinguju, brate, borci, to... Pa da, pa, šta, oni, pa oni isto, brate, igle, brate, igle, brate, za kitu, Buraz. Kako, kako ne, to nema viagra, Buraz, to... To znamo svi, jebi ga. Ja sam glavno ribo, kao je zna ona na Danger, ona sam nosim, misliš da bi, a misliš da bi mogao da se baviš time? Ne, nikad ne bi volio. Mogao bi sporno glumaš. Čekaj, stani, a zbog kao ne, zbog veličine ili da slavim slavu sutra i da mi dođe rodbina i ali da me niko da bi, ne gleda kao mentola. Ali misliš da imaš potencijala za to? Da budem kao paničar, pa ne bi. Ne kao mentola, nego kao mislim da bi mogao da ispuniš norme. Pa ne znam što oni traže, koji su uslovi, ste znali se šta pričali? Pa brate, ja mislim ono, ne znam. Mogao bi, Buraz, mogao bi, što ne bi mogao biti. Zamislio ne male sitne. Ali nikad u životu ne bi, znači ono, lupam, dve stvari koje baš ono ne podnosim, Buraz, ono. Jedno te dve je OnlyFans, ono. Što? Brate, računao sam. Pa zato što sutra, znaš ono, ja sad, znaš kako to razmišljam, zamisli sutra jedan čer. Istina? Imaćeš čer, jebi ga, brate. Buraz, računao sam sa drugarom, ona Anđela, izvinite što prekidam, ona Anđela Veštica, brate, ima 27.000 subscribera, $27 subscription, to je oko 700.000 eura, uzme samo od subscriptiona, Buraz. Super, ispred plus private video, super, ono. Ali znaš kako ono, ja, znaš, ono, nikad, ja to nikad ne bi radio u životu, znam, ali to, znaš ono, nema mi smisla. Na, ono, ima paćenika, ima budala raznoraznih. Mi sad neko će reći ima budala, tebi doniraju, razumeš ono. Pa mislim, to što sad te onda kažem, pa, da, ali, tebi ljudi šalju lovu svakako. Da, ali nekako opet, ne znam, brate, meni je to, ne znam, meni je najgadnija stvar to i ovo danas kad vidim klinki ove, Buraz, ono, znaš ono, kako se slikaju po Instagramu, ono, znaš ono. A te ih, šta ti gadno njih prve zoveš? Kad se Blay Oma Beverly 6 nekih ti kaže, ma evo i ovaj polepan, ne se zovi, idemo. Pa jebi ga. A šta ne voliš najgadnije? A hipokrit, hipokrit, brate. Ne, dobro, on voli ekskluzivu što ne mora da plati ko ostale za njih. To svakako ne. A i ono nije, nego evo ti pogledaš danas, Buraz, ono, evo ti Ema Radojko mala. Ovaj kakve slike stavlja. Znaš ono. Što trenira zgodno je boli kurac. Boraz ne, ono, meni je to užas. Ja gledam po sebi, bata. Šakira je išla polugola po spotovima, svim niko nje nije Kenja, ne razumem. Kako znaš da niko nije Kenja? Koji Kenja? Kad si ikad čuo da Šakira Kenja? A ti si u fazonu la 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 ono za fudbal, Boraz, kada je pevao. Da, ono neko Šakira, ono, ovo je ovo dete, Boraz, ono, kad vidim naš, ja sam možda želi da bude Šakira, jebi. Koliko je bila? Da, ne znam, ja tad nisam pratio, Buraz, ti pričam sam. Buraz, ne radi Ema Radujko ništa, ja ono, samo zato što ima 17, brate, ne radi ona ništa ono drugačije nego što su radili drugi. To je isti šablon. Šablon, to je isti šablon projekat, to je taj cijel projekat, pa ne, ti pričam. Da li projekat nije, nego šablon je isti, brate, hoću privučem pažnju, radim neke korake da bi privukao brzu pažnju. Ljudi Kenju, to su svi ostali radili na našoj sceni. Meni pa ja, mislim, razumeš, da li moralno, pa kao... da li moralno na kraju dana, to je što već nije pitanje. Moralno, brate. Ne, to je pitanje, loše. To je diskutabilno da li moralno, to nije kod svakoga isti moral. Brate, ako nje nije, ako se ona osjeća loše, to da radi, što ne bi radilo? Kao je Milanče, šta? Ja tebi na primjer bilo sramote da blej svojim Milančetom, kao, bi ti bilo sram? Pa brate, ono, bilo bi me sram da ga odem Gajbi, recimo, ono, ne bi ga doveo ga. Pa, brate, da bi vrišto, ja kažem, zamisli Kevi, ono, ne, evo ga na stream. Čime se ti baviš? A, ja, brate, vidi. Koga će mi lanče večeras znači, vidi, da jebe? Moj Keva prebledela bi, Buraz, bile fazonu, koga ne, mi dovodiš? Meni to pa kao, ja ti kažem, jedno je posao, drugo je nešto kako ja razmišljam, ja ti pričam kako ja razmišljam. Ja sutra da imam čerku koja je kao ona i kačuje onakve slike, odreko bi je se, Buraz. Vaspitao bi drugačije, ne bi to dozvolio. Razgovarao bi s njom, Buraz, imam ja quote, brate, prebih čekao sina iz zatvora nego ćerku iz kluba. Brate, bolje sina robi nego ćerka na OnlyFansu. A realno, Buraz. Pa nemoj da kenjate sad, Buraz. Dobro, ja ti kažem, ovo je moj stav. Ti si mene zvao ovdje da ti ja kažem moj stav. To je moj stav. Ti si brate debela stoka, bolo me kurac. U glavu ti je. Razumeš ovo, to je moja priča. Ne volim to. Baš sam ga, ono, osjetljiv sam na to. Ne, jasno. Super, pravi pregled, lajkove, poznatije si, popularniji si od mene 100 puta. A, misliš biti da ćeš... šta ti uradiš nego ja. Super. E, a kad bi snimao, kad bi morao snimaš, kad ti neko ponudi baš veliku lovu da snimiš porniđa, ti izađe kao likovano. Dobro. S kim bi snimio? Kao worldwide? Da, bilo kim. I onda kod nas.
Sa Panjkovićem, pošto je peder. Worldwide, kad bi morao da biram. Ne, ajde prvo za Balkan. Što bi rekao Andrija, a nini, sad se vraća, pošto dobio te to važno sad, razumeš, po nozi, pa moram i vraća. Ne tu, druže, taj stiker Janović, nego ovo na peti. Ne, pusti ga, nek prvo kaže s Balkana koji bi. A za Balkan ne znam, je uglavnom Worldwide, evo recimo Worldwide, ne znam. Mi je Kalifa, realno, GG. Ali mora bude proničar kada ono riba. Ne mora, ne mora. Ko ti je, da moraš da imaš sex tape, s kim bi imao? Kao da izađe ili da se likuje, s kim bi imao? Ona Georgina, od Ronalda žena. S njom, a? Pa evo ti u Bosni sad, možda je uvatiš. U Zenici, Zenica se izgleda kao Real Madrid. ona recimo, ona mi je top. Top. Znaš kom je topa, redko ko je voli, baš mi je lepa, ono, Dua Lipa. Lepo je, ali je... Ima lepu facu. Ali je kontroverzno. Evo dobija palčeve iz studiju, svi kao da. Ali neću se složiti, brate, sad ljudi koji su ono pro... Riba je bomba, ono... Neću ti se na ono pro nacionalisti. Super, boli me kurac. Boli me kurac. Svi znaš šta se desilo. Ono na nastup... Mislim, meni je okej, dakle god da si, a nema propagiraš neke gluposti. E, to je užas. To je on izađe na binu i kao, a, diže ruke ovo ono, orlovi, i brate, svi da tu scenu. Ona izlazi i digne ruke kao orlove i dobije istog momenta telefon u glavu, otvore arkadu i prekine se. Ja mislim da to nije Dua Lipa, da je to Rita Ora, ili tako nešto. Ne, Rita Ora je uzela, brate... Ne, Dua Lipa da bila tiglu. Rita Ora... Pogodio lik telefonu u glavu, direkt. A Rita Ora, brate, je Albanka. Rita Ora je Albanka. Svakom, ali je uzela slučajno srpsku zastavu i ovako. Si vidio to? To sam vidio. I ovako! Ne, ali ja kad vidim te baš... Respekt, ljubav, Ali kad je vidjela koja je zastava bacile. Vidi, razumeš, pa da. Ja kad vidim te... Mi naravno kao ljubav, kao to. Ne, nego slučajno. Izvinjavala se. Da, buraz. Da, ali vidi, ja kad vidim te failove. Ja ne vjerujem da je moguće da neko to sebi dozvoli. Jel mogu isti to su opet, pazi, brate, to su... je 100.000 ljudi na nastupu, pazi, to su, boraz, one vidiš? Su isto ozbiljan projekat, mi ne znamo... Kako ne, naravno, brate. Uraz, one nemaju jedno pravo glasa, o čemu, šta kao promoviš... To je sve politika, prikazuju. Brate, ja mislim da i Dua Lipa isto, brate, ali bilo je fora ono za Dua Lipu kad je to propagirala i onda, brate, kao, bio neki video kao albanska hrana i kao review Ivar, a piše from Srbija, brate. Ali Ivar nije stvarno? Da, brate, najveće, da, ali čekaj, Ivar nije srpsko jelo, to je mađarsko jelo, brate. Nebitno, ali napravljen u Srbiji, Ivar, taj koji je ona. Ona je rekla da je albansko, da, znam, gledao sam te. Ne, ali najče svega što je nategli, da, pisao u Srbiji. Da, made in Srbija. I šta je isto, fora, brate, da proba, fora, brate, kao, fora, brate, ona je prozivala kao, a, Kosovo, ovo, ono, kurac palac, kao, mora borders, bla, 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 i onda jedini Apple nije stavio, brate, kao borders, ono, na mapi, brate, na mapu, brate. I ona kao, Apple, kao ovo, ono. I to je to. Eto, super priča. Ko mi jebe, realno. Realno, da. Malo sam se bio, povatao sam i pobjegli su mi. Ali bi imao ženu za Albanku? Ženu za Albanku? Ono, mislim, Albanci su katolici, brate, nisu hrićani su. Nisu muslimani, ako to misliš. Ne mislim to, ne, nego, ali mislio sam da su Albanci muslimani. Ne. Ja sam bio u Albaniji, brate, oni su većinski katolici. Pa ne znam, ne bi, znaš kao, ne bi gledao sutra, ono, sad sutra za 10 godina, znaš, ono, lupam. Hoću kao sa ženim, nađem ribu života, ona ima poreklo, ono. Odakle, kod, ne bih gledao to tako. Ali da bi menio veru, to ne bi uradio u životu, ni zbog koje žene, zbog čovjeka ne bi uradio. Ali bi uzao prezime od žene? Ne, nikad. Da je to jedini uslov, da je to jedini uslov da budeš s njom, jeste da... Sada si iznervirao, ja sam sinoć u glavi u svojoj sliku, znači evo bro, ja sam stvorio sliku u svojoj glavi neki dan, vozim se ja kolima i ono, nisam nervozan, razumeš? Ali kako je rekao, nisam nervozan? Nisam nervozan u tom momentu, ja moram da nabijem nervozu sebi, da bude tenzija, da bude zanimljivije u autu. I rokne šajbu. Ne, i na šta kažem sebi, brate. Ti tamo ne slušao. Ja napravim fikciju u svojoj glavi kako pričam s ribom i na venčanju smo. I svađamo se ko će da uzme ono kao... Prezime. I ona meni kaže ne, ali bukvalno pred matičarom ono. I to muški matičar. E, muški matičar, buras, pred nama stoji. Nije žensko matičar. I ona ti kaže ne. I ona kao ne, a mora moje kao. I slušaj, do koje mere sam išao još u fiks te ideje? Da sam razmišljao da imamo isto prezime, ali da u papirima mora da piše da je neko uzo nečije. I kao ona kao, pa da, isto, kao, i ti uzmi moje. Ti si psihopat. I jebo sam je. I zabode u kontejner. Ma jebo sam je mamu u glavi, bro, za šta sam je radio? Ali čekaj, ljubav tvog života, znači ono, ta Georgina, brate, Ronaldova. Da, dobro, sad, ako je baš ona... brate... Ali da je Ronaldo bude, mislim, da kažem... A da je Ronaldo pa i da je Ronaldo, ne. Šta da je Ronaldo? Pa i Ronaldo da bude tu, ne bi ja, mislim, da razdajem što je Bog sastavio čovječe Boži, nek bude konfirmirovi. Pa razumeš, brate, tu bi ja uletio priču. Najgore, znaš da imamo drugaricu koju se javlja Ronaldo. Znaš kao si im bila u vezi. A ne smemo to da pričamo. Ronaldo, znači. Nemoj da mi se jebao, da postoji osoba koja to neko... Imam ja video. Da, Garica... Šta ste se usrali? Što je bila kod... I ona kaže, ma da, meni se kao... Javlja mi se Ronaldo. Ja ovako... A nema šansa. Ne slušaj, Mira Kuponiku! To je nemoguće. Mira Kuponiku. Kad Ronaldo skija! Slušaj. Ili je kamera što je znao. I ona mi kaže, ali mi ne veraš? Ja rekao, ne verujem ti, brate. I ono, dead face, poker face, buras.
Šta znači to? Pa brate, znači ono... Kao zajeban si ono, kao... Zajeban si ono, kao blef buraz. I ona mi vadi, ulazi na njegov prvi profil. Nema da mi kažeš da je to ulazi u message i poruke kao hej, bla, bla, i daju joj broj WhatsApp. Da, e, jedi govno, jes. Kunem ti se, slušaj sad, ima video, pokazat ćemo video. Ima i video, ima storije je gledao. Gledao je story od njenih drugara. Javio se i na WhatsApp, slikao se iz teretane. Ne, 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 čitao sam ceo chat. Slikao se iz teretane lik na Vajsu. Brate, ceo chat sam čitao, brate, ceo chat sam čitao svojim očima, ne lažem. I čitam chat, brate, i kaže, ej, bla, bla, kao ako hoćeš mogu da ti, da ti ono, dostavim, da ti fly out, doniću ti privatan avion da dođe, brate, na aerodrom Nikola Tesla, da dođeš do mene. Nemoj da me jebeš. A ona je tad imala 17 ili 18 godina. A čekaj, on bio oženjen? Tad se dešavalo da je bio kao sa Kendall, da je bio neki skandal, bio, nije bio oženjen. Al čekaj, stani, što bio neku ribu random odavde zvao kod tamo? Nije, brate, našao je na Instagramu modelku, brate, ona je modelka. Kakva je riba, kakva je riba ta? Odlična, zdravlje, zdravlje Bože. I čekaj, pa hoće li ikad niko imati šanse pored nje? A šta je fora? Šta je fora? To je bilo... A čekaj, nije išla? Nije išla! Ja bi otišao, brate, ja bi... Ja bi sad... Pa mislim, jebe mu mamu. Slušaj, šta je fora? Prošlo 3-4 godine od toga. 3-4 godine od toga prošlo. I ona 2022. mu pošle poruku da vidi da li će ono da sinuje poruku. Lik sinuje poruku. Što znači da mu je ono i dalje chat ono u general, otvoren, da. Otvore. Sinu je poruku, uđe joj na story, uđe na story njenih drugara. Zavisi na lavno. Čekaj, ništa, brate, ništa. Šta ništa, ili išla? Nije išla! Nemoj da ne zemaš da postoji. Gle. Šta ti, samo je, buraš? Šta mu je, bre, iskuliraj. Ček. Sikte. My WhatsApp. Buraz! Si buraz! Uzmi broj! Daj broj! Znali smo. Ne radi više nikad. A Buraz, on ima, brate, lika sigurno koji radi za njega i nađe mu ribe, brate, 100%. Pričala je ona da on kao obično ima tog menadžera, on istima 500 ovako riba kad ima neku... Ali na WhatsAppu je bio on! Na WhatsAppu je bio on. Na WhatsAppu je bio on, zašto? A pazi, možda i to fake. Nije fake. Je, možda je bilo sliku njega, brate. Ne, šta je bilo? Ali čekaj, nema mi smisla nešto. Ne, slušaj, ona mu poslala. Dobije, bre, on je ta, ne, slušaj, tad je bio taj drama da je on bio sa Kendall Jenner, brate, razumeš? Zar nije bio sa... Ili sa Kylie, sve jedno, ne znam, brate. Nije s Kylie, bro. Pa ne znam, ne bih. Sa Kendall. Nebitno, brate, ne znam, ne razumijem se u te Kardashian kurac. Josefina Rosaljevi, zar nije bilo? Slušaj, ona mu pošle poruku, haha, kao, na WhatsAppu, haha, kao, nije valjda da si sa Kylie. I on joj pošalje sliku iz džima i kaže, to su novine, brate, Kenjo. I on se njoj pravda, Buraz Ronaldo, Buraz ima 500 miliona suba. Ja suba, pratila. Ali čekaj, što ona nije to uradila? Ja ne znam! Rekla je da je ništa nije delovalo, da je bilo fishy, još je bila... Što, fishy sve drugi sam Instagram? Ovo je prije 5-6 godina bila. Imala čekaj, kako godina? Fishy ako se on javi? Pa, što brate, ga nije zvala na FaceTime? Hello, I'm on the Davota, please help me. Buraz. Pa mislim ono. Ja, znači, ali bi otišao sada da te cimo Ronaldo da mu popušiš? Realno, objektivno. Realno. 100 soma eura pazi, u pitanju. Ha, da mu popušiš. Da, cash da, odmah. Da platim. Ne, ne on da je platim. Ne mogu toliko, brat, iskra, pa pošli. Ali da ga lizneš samo da ga lizneš. Hipoteza, ne znam. Vidi, samo ovako, vidi. Samo ovako, vidi, vidi. Pa ne, rekao bi, a boli mene kurac. Brate, samo ovako. A ne mogu, to mi je neko ono, ne, otišao bi, ne znam, kosio bi mu recimo, krećio bi mu. 100.000 vas. Znaš ono, radio bi. Moler u duši, oko, brate. A ne, njegov jedini zahtjev je da mu lizne. Špansko zbuku. Napucao bi moja krov, rogove na kući, razumiješ? On bi čistio bazen, pa kad on ode da igra futbal, Georgina padne. Ne Kad idemo? Znaš kao, samo da očistim ja bazen Burazeru, ona... Buraz, vidiš samo, brate, ono, CR7 profil, brate, banu vam podcast posle ove epizode, brate. Georgina šalje poruku mamu ovom jebem. Muchas gracias, afesiones, te porao sotras. Ali znaš šta je fora, pazi. Beveri mu bi spakao bi u njoj. A zamisli, rodi ona ono, kao nakon toga malog Ronalda Beverlića, Buraz, ono mali, ono ima 1,20 m na rođenju, ono razumeš. Ono vidi nešto nije u redu, brate. I on provrti chat, Burazeru, a? I bilo je poštovan na kraju. Uvijek je poštovan ili pošto. Ne, znaš šta je najbolje, recimo, kad je vodovođija, kad dođe da zameni Holendra Slavinu od 3 cola, jel tako nešto, pa kad pušta. Kad pušta dole, ja, mora dolazi, u prvom dublu uđem u crvenoj majici, u drugom dublu u žutoj majici jer me otvara Buraz. Pa legnem ispod nje, razumeš, a ona zavije, jao majstore, a ja navrće ventil, razumeš, to ti je ludila priča, brate. Ko u paklu, brate, majke. E, ali poenta priče nije otišla, brate, i ja je pitam sad... Ne mogu da veram. Ne može. Ali koliko je, ja sam vidio chat, brate. Buraz, koliko je biti žena zapravo do jaja nekad, jel da? Mislim, uvek je do jaja, nema pokušaj me shvatiti, ali u tom momentu je najjače na svetu, brate. Tako je.
Izvini, to je kao da mene istima Buraz Rihanna i kao aj Bani kao Sladakši. Buraz, ne da banjavam. Buraz, rekao bi, vidi ovako, rekao bi mama, tata, ne živi više s vama, brate, izvinite, puštite ga, ono, izvinite, ne bi rekao zapravo, puštite ga, rekao bi, mama, tata, rekao bi mama, tata, ali Marija ništa, brate, Rihanna, jedna noć, brate, to što vi razumeš, jedna građina, kapiraš? Čekaj, znači, jel bi, ona ti kao dobra riba, Rihanna? Jel bi nije dobra riba, Buraz, Rihanna, GG, karo bi dok je trudna, brate, te... A ne, brate, a ne... Šalim se. Nije mi lošo, ali ono, kao sam volje mi recimo bože, ono... Bože, ti, to, Rihanna, ti nije dobra pička. To mora, to mora. Pa nije mi ono avion da mi ono da... A Rihanna ti nije avion, najlepša žena sveta, Buraz. Nije meni, Buraz, to je to. Onako, zelena mora meni da bude. Ma, no, ja mora meni da bude dobra. Ne, pitam šta ti je najbolja ako ti ona nije najbolja. Rekao ti je Dua Lipa. Ja, malo pre, ono, Dua Lipa mi je baš lepa. Dua Lipa ti je bolje od Rihanna. Mi je bio u Prime, ludilo, Buraz. Megan Fox. Ne. Kako ne Megan Fox? Megan Markle? Ne. Ona. Britney Spears kad je bilo u Prime-u, Buraz. Uf, kako ona bila razvijena. Ariana Grande, realno. A ti voliš te polupane. Ice Spice, Ice Spice, Ice Spice. Polupane, on voli najviše, Beverly voli ona. Mi ovako u klubu, slušaj, i Beverly, pošto je najviše od svih, stoji ovako, a svi mu dođe do bradavice, Beverly ovako skaute po klubu. Uf, vidi ovo, ali bi je zavrnuo za fajglucu, uf, ovo neki fojcom, fajcom, neke ove tvoje glupe izraze. Ja žene tako ne gledam, ja to nisam rekao, odam da se ogradim, ali bilo je to da, stvarno, jer su snači, ja kad dođem u klubu, razvijeno, kao da je obavezna visina ispod 170 kod ljudi, ja gore jebi kako svetionik, sve vidim. I jeste bila je ta jedna tamo ćošku, ali toga se nije da se ne sjećam, nego ono zaboravio sam. Da, okej. Okay. Dobro bilo je. A da što izgleda, uvijek su te tršave polupane, on voli to, najviše to voliš. Ne znam. Što su tršave polupane, što pričaš? Pa kao Britney Spears u to doba, ono, luda, filmka, razumiješ? Kakvi dobro, to je to, ono, napravi skandal s njom, napiše ti ono, pičko na kolima, što da ne, brate. Ali pazi, aj realno ovo sad za Ronaldo što smo pričali, da ti se javi lupo. Aj, završi mi da, završi mi ti, izvinim. Ne, da ti se javi sad Rihanna i da ti pošalje sliku i WhatsApp. Da li bi i dalje verovao da je ona stvarna? Gdje ne bi verovao, Buraz? Zar ne bi overtinkovo, pa ovo je neki management, ja ću biti tamo, možda dođe još 500 muškaraca iz dala. Dobro, idem, takmičenje, šta? Idem GG. Idemo Hunger Games, sa 15, 20, sa 200 likova za Rihannu. Ko najbolje liže, Buraz Rihanna i taj ostaje. Buraz, lizo bi, 500 ti bi lizo, brate, poslije svih. Ne, Buraz. Čekaj, stani, Buraz. Rihanna, brate, pitanje je Rihanna, brate, sveta žena. Ronaldo pričamo, kakva Rihanna je, brate, Rihanna. Ne, ovo da mi stvarno, ovo da se javi, pa da je moja ćerka. Poslao bi odmah. Ma druže, odvezo bi je do aerodroma. Ljudi, ajde budimo realni. Ljudi, ajmo malo budimo realni. Realno. Mislim, pa samo zamisli, čuješ moće... A što ti ne bi? Čak bi je rekao. Ja ne bi, iskreno. Vidi. Da Ronaldo cimo. Čak bi, brate... Čak bi čerku svoju poslu da... Što što... Djevojku, da djevojku pokazuje. Da djevojku. Jel bi dao djevojku Ronaldo? Ronaldo. Pa da je Ronaldo cimo. Ronaldo, muči se. A vidi, idemo. Ali oboje profitirat od toga, oboje profitirat od toga. Izvini, a pogledaj, čekaj, pogledaj devojku, a ona kao, ne, kao, ne, ne, ne. A jel ti si žensko, jel ti kao Ronaldo, ono, realno najjači? A Messi? Ronaldo ima taj malo, ima malo ljakse. Ronaldo je malo ljakse, ima, ima, realno, ima. Malo. Ne može s onom crtom buraziti. A jeste malo ljakse, vidio ga neki dan sedi ovdje s čačkalicom, uzme pa sve ovako pa pljuješ dole, je baš ljakse. A jebi ga. Šta sam ja onda, ljubite? A kako, brate, kad dođeš u Bosnu ne budeš seljak, jedeće vape tamo. Koki, bre, kono, kad zaigra, kad kreneš trika 2017. za Real, onim, uš, kako je to bilo vreme. On kaže neće igrati fudbal s njim. Ali brate na kraju da brate koliko boli kurac kaže brate čekaj čekaj ali na kraju dana se vodi na to da se igrate s loptama brate. Andrej hoće da posvađa. Ali se izvini, izvini brate. Jel bi išlo, jel bi išlo s vama? Zašto? Rekla bi da bi ne bio brate. Ja sam sad naljutio majke mi. Buraz, meni Ronaldo da, ili Messi da cimo i čerku. Da, uvredio sam Beverly. Ronaldo mi najviše nervira kod ljudi. Kad mi neko, evo riba, top, 10-10, 10-10. Tri stvari ne sme nikako, nikako. Znači prva stvar, čekaj, pa ne, to su kameru. Tri stvari koje zbog koje ne bi bio devojka. Uvijek da ti bude devojka. Koju kameru da te... gledam? U ovu. Za ne gledam ovu kad je može, baš bitno. Može, ajde, ajde, koja god. Tako je, baš je bitno. Tamo tako rekli. Tri, devojka tri stvari ne sme da radi. Prva stvar, ne sme da pije pivo. Čekaj, to su tri stvari zbog kojeg nećeš biti sa devojkom. Ne slažem se tu 100%, ne slažem se 100%. To ti ono ik, da ti se gadi. Čekajte da kažem. Znači, da. Da neću budem za devojkom koja te stvari radi. Znači, nećeš biti s tom rima ako radi te tri stvari. A, da je 10 od 10. Ne, ajde, slušaj. Da, ne, znači, ne smije da pije pivo, da puši cigare, može električne, može ajko sve. Može, može cim. Ali da dođe da mi zapali burazeru sada ovdje pa da mi ono krene mi krlja ujutru, razumeš, to ne može nikako. Može, recimo, električni cigar. Cim. Cim. Jel može, tako to si bude blip. Cim, znači, cim može, jel? Može, brate, električne cigare da puši, može sve, a to ne. I imam još jednu treću stvar.
Jebi ga, sad sam me zaboravio. Za Ronaldo. Da, da. Da, vidiš kako odlutam, bravo. Nek me prati uvijek neko malo kada odlutam. Ukušavam, ali teško je. Za Mesija Burase, da mi dođe i da mi ona Buraz ono nešto pogajbi, da mi reseba, da mi viče one budalaštine i ono. Pa vidiš, portugalski bi naučila Buras sa mnom kroz tri dana. Što nemaš portugalski? Brate, nijemo drugačije parametre, brate, za to. Ribe, brate, se lože na skroz druge stvari, brate. Da, ribe se lože na druge stvari. Ložimo na automobile, mislimo to loži ribe, brate, u stvari njih za to apsolutno boli ko. Ono nema pojma koja marka, razumiješ. A mi imamo... Ali bitno koliko košta. Bitno je koliko košta, brate. Da, ali... pa to, ili je skupo ili nije skupo, bravo, odlično. Ali meni je bitno za moju duševni mir. Da ja, ono, ne, ja stvarno, evo, ja ne, sad kao da sve življavam, pa sad mora tako da bude i devojke to ne smije da rade. Bole me kurac, ne nego ti samo te ne voliš. Ali ja, da dođem Buras na date s ribom, ja sam to 100 puta pričao. Za pivo se ne slažem, brate. Dobro, super, svi smo mi različiti. Razumem, zato ti kažem, ne osuđujem ljude, samo kažem, ja to neću u svom okruženju i to je to. Ona meni možda kaže, super, ja neću lika koji ima, koji je Buras ono regalo, super, nađi neko dete, idi za ruku pa ga vodi po gradu, mislim, boli me kurac. Ali ja ti kažem, da mi riba dođe, da mi otvori pivo i da mi još podrigne posle toga. I da pa da vidi, poću, ja ću me lume mene da jedu, mislim, ako je sve. Pa mislim, brate. Jel sme da se kocka riba? Ne sme. Ne, smeju iz jebancije dođe ono, da mi šta mi ide po pratima, po kladionicama ko ja i da viče, daj duplanje, razumeš, spoj mamo ti jebeno. Tako da eto, to su neke stvari koje meni samo cigare, smetuju. A za cigare se slažem, 100%, brate, cigare su mi baš gadne, brate. Imao sam situaciju, dođem s devojkom, bolejim, zapali cigaru, ajde. I čak i na klubu, pre mi bilo kao klub okej, okay. pre sam ja isto palio kao ono, iziđem ono, zapalim cigaru u Tompu, Toskanelu, šta god, nije bitno. Samo se purnja nešto. Sad, evo, čak ni ja više, ono, ne mogu, smeta me, znaš, uložit ćemo, znaš, kao treba se pojavimo. A dobro, okej, okay, ako ovako zapale, nešto. Ne da je stršljen neki koji gubi grlo, brate. Ne, da okej, okay, ovako nek zapale nekad slobodno, znaš, nije problem, ali da mi ona bura, dođe ujutru, znaš, ono, da poljubiš. Da poljubiš, brate, ono, beži, katran neko, izlazi. Ja ne, ovo, meni smrdi mi to, brate, smrdi, ono. Brate, a ne, meni generalno, brate, za bilo koga ko puši, malo mi ono... Kritično mi iskreno, znači ono, dođem, ono, poznani se s nekim zagalinga, bravo, bazdi sam naduvan, usmrdi mene celog. Opet kažem, sad najjače, nisam nija cvećka, jel, nije ni... Smrdi mi ja. Pa mislim, nije problem, boli, znači ono, iskulirat ću kad je drugar neko ono pitanje, a baš neko kog ću da ljubim, usta s kim ću delim dobro i zlo, buraz, neću mi pušiš, aj, čao. Da, to je okej. Okay. To je okej, okay, fair, fair, fair. Moje mišljenje, pa mislim. Hoću da ti puši, mislim, a da puši. Ne, da. Tako da ono, to je neka moja vizija o tome, to mi je jedini uslov, aj sad ovo ostalo, ne mora da nosi tripole, razumeš, 175 visina plava, ne mora da bude, ne, mislim ja kažem, ne mora da bude, razumeš, tako da ono, ne znam, to bi bilo to za taj deo. Šta ćemo dalje? Brate, lagani smo, možemo da čutimo malo, brzo imamo podcast, možemo šta ćemo, šta ste učinili? Čekaj, malo da svičamo. Dobar zvuk, ko se ne daram previše, ali slušaš sve. Topla, da, ako treba malo da odaljim. Ćemo malo da svičamo, kakav si sa Delićem sad? Ne čujemo se, ono, izgubili smo kontakt vremenom, krenuli čekaj, smo... Čekaj, vi ste krenuli, ja znam da kad smo krenuli da snimamo i sve, ti si zapravo počeo tu celu neku influence karijeru, maltene, sa Delićem, da. On me, ono, oni baka pravo su me jedan kruzijan. I onda je došao moment onog kao dokumentarca. Da, ve. I tu ste rokli dokumentarac i tu si glumio obezbeđenje, šta beš? Da. Sa Bobivem, tako je bilo? Da. Kako je to bilo dobro? Tad sam se ja zapravo vidio. Tad je bilo mnogo dobro, Burez. Tad sam te vidio prvi put. Prilike to je tad kao nešto je krenulo onako baš jako, jer to je bio jak projekat. Ono, ovaj uložio mnogo to i vremena i truda i kreative i svega. To je bio baš dobar kvalitetan projekat, iako je bila ta ružna situacija između njega i Eli njega. Da. Da, radili smo tu neku cijelu priču. Ja kad smo radili zajedno, kažem, mimo mog kanala, ja sam stalno forsirao svaki dan, ajde, stream, samo da radimo. I znam da kad si, na što je tebi respekt, a tu mogu da imam respekt, stvarno jesi ludak i manijak si, i retardiran si mnogo nekim osnovama, ali si, brate, radnik što s toga tiče, jesi stvarno. Znači, ne, pa. Maksimalni respekt. Jer čim se to završilo i dobio si hype, još što ti svi rekli, brate, krenu da streamaš do jasi, krenu si i skidu si. Da, ja sam tad... možda 3 mjeseca svaki dan streamu. Dobro, prepustio si priliku, brate, to logično. Nisam mogu da propustim, da, bukvalno, ja sam čekao ono, kažem, nisam za knjigu, ne volim školu. Ja studiram, ali ja na silu to radim. Da. Šta si studirao? Studiram IT kao to, znaš ono. I bukvalno ono, kao sam... Ti studiraš IT? Da. Viš da ima ove naučale kao da. Viš da sam pametni. ono, studiram, brate, pa prve dve nedelje fakt sam bio najbolji student. Koliko? To ono kad nemaju ni rasme, ni predavanje, nego dođu da se podaš. Pa da, ali sam bio najbolji, svi su me poznali. Najbolji čovjek. Šalje se, bio sam dobar, brate. Prvo godinu, si... osmice, devetke, sve, znaš, bukvalno, i onda sam vidio vremenom, ovo se pojavilo, krenuo sam to da radim, bukvalno sam bio fazonu, vidi, ja ovu priliku sad ne propuštam, krećemo da radim i svoj ceo život posvećujem sad ovome i to je to. Znaš, ne, ono, nema ali, nema šta ako.
To je to, krećemo od Rajm i... Ili Bauštela, brate. Ili Bauštela. Ne Bauštela, ili ono, nešto ću raditi, ne znam ono. Nešto ću raditi. Nisi imao plombe? Ne. Imao sam ne uvek ono nešto svoje, ja sam cijel život radio uvek. Svašta nešto. Nije ni bitno, to mi nikad nisam ni pričao, nikad neću pričati. Svašta sam radio u životu. Masiru si babe na Tajlandu. Recimo. Znači, stvarno sam svašta radio, bavio sam se svim svačim, ali sam uvijek zarađio pare, razumeš, uvijek sam pravio pare i uvijek sam imao neki svoj dinar kao. I ovaj, znaš, nisam nikad bežao od rada, ali pogotovo kad sam krenuo kao da radimo ovo što sam zavolao vremenom. I eto, bukvalno krenuli smo to da radimo, on se tad u jednom momentu povukao malo ono, i on je vjerojatno sam bio zaštiti od svega. Delić, razumeš, ono, iskulirao je i nije ga bilo neko vreme, ja sam napravio svoj kanal, svaki dan radio, bukvalno smo samo vremenom, jednostavno ono, izgubili smo kao kontakt, prestali smo da se družimo, ja sam suzio krug ljudi na sobu, mene i teretanu, znaš, ono, nisam izlazio nigde, samo sam bleo gajbi streamao svaki dan, posvećivao se tome. A je li bio neki kao poslovni razlog ili samo... Ne, bukvalno samo smo se ono razvojili, on se povukao, nije bio tu neko vreme, nije radio... Samo našao izgubiš kontakt s nekim, ono, razumeš? Tad si dobio, znam da je to bilo, to je bila situacija, motrili smo da budeš s nama u Brodalama i bio je taj moment i onda smo snimili taj prvi klip koji nikad nije izašao i ucavio si se način na svetu. Ali sam burac doprinio klipu, ono, jako. Ne, meni je bio jako smešan klip. Znate, meni je bio jako vrhunski. Klip je trebao da bude, kako smo mi trebali nešto da jedemo i bio je pre-klip i Beverly... Kaže, o ja ne mogu, ja ću da se ispeglam, ne mogu ja da jedem. Pa ja sam im povraćao. Znači, ali sam ja, nisam sad sedao kao siro kurac tu, ja sam buraz ono, s čodom malverzacija, sa gukom malverzacija. To je bilo ludički, znači, da, stvarno sam ono, odradio opet klip profi, na kraju tuča, kad šamar kad sam pukao ome, kad je on meni zveknuo šamarčinu. Kad se nastukli. Tako da, izaći to nekad, bro? Ne. Mislim da neće. Znači, dobio je kik iz Brodala, mislim nije ni ušao. To je bio test i nije ušao. Da, to je bio razlog. Ali nije to isto, znaš što je isto od razloga? Nema materijala, mislim, kameraman je izgubio jednu karticu celog, ono, pola materijala je nestalo tog videa. To se nama malo desilo. Onda je baka to rekao, bio je ono, to je razlog što taj klip nikad neće ni izaći jer ga nema više. I eto, nastavio sam kažem da radim i bukvalno smo se samo to vremenom razvojili, izgubili smo kontakt toliko i to je to. Ja sam poslao. Ajde, ste probali se družite, isprava ga zoveš i to? Pa čuli smo se par puta ono preko Instagrama, nešto ono kao javili smo se, ali ovaj nisam ga pravo da ti kažem, tad ni video, jednom sam ga video samo. A jesu se rećete po klubovima to, ne? Ne, ja ne izlazim vikendom. Generalno više ne izlazim uopšte. Ne izlazim vikendom. Izlazim uopšte, ne izlazim uopšte više. Što? Pa ne izlazim više, ne znam. Za leto sam izašao dva puta i bio sam tri dana na moru. Jedan dan u urgentnom u Kotoru, drugi dan povraćao na autoputu, kroz prozor u golfu i treći dan kući. Šta je bilo? Gde si bio to? Bio sam u Crnoj Gori, otrovao sam se od vode. S nekom ekipom, šta? Da. Od vode? Da, od vode. I šta, pio si fazonu u smeštaju neko? Da, došao drugara, kuću drugarima. Bilo nas dosta jebano jer koja biću par dana. Lik popio more, dobro? Ba, brate, ono, voda je loša tamo, kapiraš. A ne voda pijeća, nego voda od mora. Dobio sam taj rik stomačni virus, ne ja, znači tvorica. I? 8 uveče ja uzao s drugarom gliser. A vi kao, sad ćemo more, bleze, bancija. Ja gliser kao, ono, džiram, brate, vozim se. Dozim kući 8, samo malo da odmorim, da počinem. A malo, da počinem. Da ga malo. Brate, ko je samo u 10 minuta, fljus, ono, 41... povraćanje, ono, usrali, slomili gajbo, ono, usrali se. I drugar Janas, cap, Kotor, infuzija, sutra kuću odmah, što pre, samo da dođem gajbi, brate. Misli, četvorica bila pokoljna gajbi, šta? WC je bio pun. Ma, brate, WC je slomljen bio. Drugar kako je povraćao, glavom je udario od WC kabinu i slomio. Ja povraću u sudoperu u kuhinji. Treći povraća napolju. Ovo je umro, ujela ga zmija drugara, ujela ga poskol. Stvarno. Na sve to. Ovo je umro. Zavisi, kao hangover film. Njih trojica, ovi brate, povraća u jedan WC, ovi drugi, ovog ujela zmija nateko. Ja sam u tom momentu, ovako sam bio rekao, ja bi sad kola ostavio ovde, seo na avion u TIF, tu je vratio se kući, samo da se što pre vratim u svoj krevet i da spustim roletne i da 5 dana ne izlazim iz kući i da pijem lekove. I on, ustao sam ujutru, buraz, onako, posle te cijele noći, ono, infuzije i svega, ono, i umiranja, ustanem ujutru u 9, očistim sranje koje sam napravio, ovi spavaju, brate, ja očistim sranje, očistim su, ono, pošto sam bukvalno napunio sudoperu u kuhinji. Pa ne, brate. Jesi onako prstima gurao kroz ono? Ne, nisam uboleo. Si onako muljo si onako, da prođe onako, muljaš. Ne bre, kisti retardirani, imaš buras onu stvar koja se zove ono... Za očepljivanje. Pa mislim, ono... I ono, očistio svoje sranje, bacio džubre, spakuo svoje stvari i samo rekao momci, adio, gajbi. I sećam se scena, autoput, ja obilazim, otvoram prozor i povraćam u obilasku. I nisam jeo tipa ništa 3 dana. Kiselina sam. Brate, ja sam smršao u 3 dana, 9 kila. Mota. Samo je nestalo. I ja rekom, mamo mu jebem, ovo ošte nije loš. Mogu bi češće sotra. Ovo ošte nije loš. I sjećam se neke ribe u BMW, njih 4, veliki pozdrav za njih kako ovo gledaju. Beli BMW stižu me i kao ja golfom tad bio
i kao idu za mnom sve vreme kao ne, od granice. A ti malo malo pa... Ne, ta sam ono, kako se zove... Zadržu ga. To, ne mogu da dođe dve reči. To bleviš sa ribom, buras pa neće prneš. Idu sa mnom i ribe, njih četiri u auto, ja ispred sam idem, loše mi umirem, temperatura, nije mi dobro, nisam imao ništa, ono, muka mi je, samo dođem kući. Ali bi ga gurno negdje, ne, realno. Nijedu pauzu nisam napravio, pun gaz do kuće, ja sam stigao ono, rekordnom roku, brate. I ja ono idu kao za mnom i ono, kao trkamo se, ja rekao, dobio malo života, onako, znaš, ono, uzo puf, lacku, pola sata do panja u nižu i kad sam ja krenuo bato kroz klisore, one, ajoj, jevem li ti lebavu majku, ne okreći se, Jasmina, 20 do 7 je, ali uveče, mamu ti jevem, ja stižem kući 20 do 7, uveče upadam u gajbu, krevet, 3 dana nisam izašao iz kreveta. I to je to, to je moje leto, 2 izlaska i 2 dana na moru, i to je to, eto. Tako sam provjela ti. I svaki ostali dan kući za kompom, ono, streamo, brate. Kako si što Reberčina? Brate, ono, jebi ga. Znaš, ono, i onda sam ono, kao bio u fazonu, kao aj, samo, znaš, ono, već ako ovo radim, daj da dam, ono, da bar to liči neki kurac. I onda, ono, jebi ga. Ali kažem ti, to je to za Delića, ta priča, od toga smo došli do ovde. Jednostavno, stvarno, ono, ja ću tu uvek govoriti, ono, on, baka, cela ekipa, priča, klipovi, sve, je mnogo doprinilo. Ja sam kipao intro i jednostavno radio nešto što retko ko je uradio. U prvom mjestu sam dobio ugovor za kocku odma, dobio sam našao veliki broj sabova, dobio sam odmah sponzorstva, sve sam dobio i sad sam bio fazon, ej, okej, sad je dosta, sad neću da jurcam, neću forsiram, znaš, hoću da uživam u procesu, znači neću šta sad dobijem, šta 200.000 sabova, dobijem znaš, kao 10 sponzora, šta sad sutra da, ono, mislim, da uzem leasing, da uzem Porsche, ono, GT3 RS-a, nekog nešto, ono, jel, neko ludilo i kao to je to, znaš, ono, i onda sam rekao, aj sam malo da, znaš, da usporim i polako, i onda sam krenuo, jebi ga, i da radim muziku, da izbacujem pesme, krenuo sam da radim streamove, klipove, napravio sam svoj merch, krenuo sam saradnje s ostalima da pravim i to je to, rekao sam sad polako idem, na jurcam, ne mora, znači ne mora klip da se izbaci sutra, može i za 5 dana, ne moram da streamujem ako mi se ne streamuje, znači ono, neću da se forsiram više, jer sam se malo izgubio u tome, život mi se totalno promenio, dok sam postao Beverly, brate. Znači, to ono, pregori ti glava, brate, streamovanje, znači, to je ono, najteži muka ti od svega, nabijaš sebi komplekse, padaju ti brojke, nerviraš se, izmišljaš nešto, moraš kao da fejkuješ, mrzim da fejkujem stvari, mrzim ljude koji fejkuju stvari, kada isfejkujem nešto, gadi mi se projekat, ono, jednostavno, znači, ono, nabijaš sebi neki, ono, mora, ne mora, buraz. Ne mora, znači ono boli me kurac, ono ko će nažalost da gleda, ne moram ništa ono da sad zapalim kuću jebote, ko speed, ono malo zapalim kuću. Malo upali vatromet u gajbi Pikachu, buraz i ono i kreće da laje buraz na tursko. Znaš ono i rekao neću, znaš aj polako, idemo lagano, to je to, svi znaju, svi su čuli, znaš kao i jednostavno to je to, eto. I onda eto polako sad sam malo smanjio gas, hoću kažem da uživam u tom celom procesu i... I to je to, ovaj, zadovoljan sam generalno svojim rezultatima, zadovoljan sam svim što sam napravio do sad, gledam da to malo poboljšam u narednom periodu, znaš ono, dosta sam uložio i opremu, mnogo sam uložio izolaciju, ozbiljno sam problem imao s tim, imao sam početak problema s internetom, s MTS-om, znaš ono, imao sam 100 problema, brate. Sveđam se mi priča, brate, moram da izolujem, mi kad smo radili ove panele za izolaciju, ovo je, brate, u studiju, pokaže, kura izolaciju, kako šta, brate, ja tamo derem, razbijem gajbu, ono, moj vrište, kevoći me ceče jaja, ne, brate. Dobio ne, prijave, dobio žalbe. Ja sam radio izolaciju, brate, ovo sam ja pravio sve sa Ćaletom, buras. Top, brate, ako mi bude trebalo, ono, ili radite to uslužno, ili sam žasno? Ne, ozbiljno, što ti treba, brate, ozbiljno. Pa, ne, ništa, ovo izolaciju, ovako mi. Treba mi još malo brate. Ovakvih panela, ova debljina, da stavim. Znaš što je radio lik, znaš koliko je izolovo cijelu sobu i dalje se sve čuje. Sve se čuje dalje. A uložio sam do sad, ono, 2,5 soma, ba, to, ono, i dalje imam probleme, mislim, nemam probleme, zatvorio je vrata, ali ja, taj tonalitet koji ja napravim u 3 ujutru, kad brate, dobijem, nešto kad dobijem. Ja kad gaknem, bato, to, to je salivanje strave u komšiluku, to je isterivanje džavolja. I on kao, pa ču, pa znam da se čuje, buraz. Pa znam da se čuje. Pa šta da radim? Čekaj, to nemoj da slušate. Stavi, ja ti da kupim komšiluku, ne slušalice. I ovo ljudi, ko ono, znaš ono, na bonseku kad ide ljudi, pa stavi ono, kad ono, znaš ono, e, to sam te da im kupim. A ono, baš nije imalo smisla više. Ono, jebi ga, brat. Tako da, snalazim se, šta ću, jebi ga. Teško je, bit će još gore. Mi smo govne i malo nas. To je to. To je ta cela priča. Brate, ti si dobar imitator, a? Pa, brate, ono, nam imitira mentola. Ajde. Jo, kad si glumio... Ajde vidimo. Koga znam? Ja ne znam. Šta ne znam da imitiram. Šta si ono imitirao kad smo snimali... Ćao, brate. Šta si imitirao ono kad smo snimali s bakom, onaj dokumentarac? Mentola. Mentola. Dobro, znači samo si bio ti, jebi ga. Ćao, brate. Kakav sam bio do sad, ej, gledali ste sa strane. Ja sam ludilo, brat. Neka su malo vrate. Neka malo ono, potpario sam se ovde, ko podvarak, buraz. Napravo, koliko imam? Majke ti, sam se upalio. A ja... Fora. Ček, fora.
Brate, pakao, napravili su pakao do studija. Dario. Nekad nek stoji otvoreno to sve vreme. Ako vas interesuje, na www.com merch, tako da ono, samo znate. Aj, nemoj zaboravite da subscribe-ujete, recimo subscribe-u. Znam da nisi subscribe-uo, buraz. Znači, a gledaš ovo, koji ti kurac? Znači, kad sam rekao pre pola sata? Koji ti dugme, buraz? Šta ti teško džaba? Dugme i stavi zvono, nek ti stigne, buraz. Nek ti stigne malo, sljedeći put kad brka. Ne, sad smo samo malo prodali, nemoj, ljudi, ja sam ono svesni, ima kardiopiri neko, daj limona malo i 4-5 čenova belog luka da obarim pritisak, nije mi dobro, da, ima surutke neko, ono, 100 litara da popijem brzinu, nisi ovo, da, sad zgutaš. Evo, stvarno, subscribe se, brate, koji kurat, brate, e, vidite i patike isto, a, pršte, burazeru. A grme, baš su... A naša je... Zatvori vrat. No, ipak se daremo, zatvori vrat. A brate, počeo si... A naša je godina! Moram sam da sam jel otvore. Još malo, još, dajmo ga, dajmo ga. Znaš ti mnogo da radiš? Obrade drugih pesama. E da, ti si tu talentovan, to je pljugica jako talentovan. Ne sećaš se da li radio on to, brate, bio na storijima. Iz prdo je tako pravio mimove, ali ti baš uriš tim. Da, pa to je meni interesantno, ja volim to. Znaš, ono, dođe lupam, Teodora Džahverović napravi pesmu, imam da, recimo, to je pesma koju nikad neću izbaciti jer je prošao je haj pesme, loše pesme. Daj nam malo, daj nam kako je. Pa to je ono, da vam dam, da ću vam ja, gospodje. Ona pesma, ono, s onim Makedoncem, ono, da, znaš, ono. Sa, ne znam, ovim, pajak. Da, loša prošla pesma, bila interesanta, tri dana svima. I ja tad, ono, idem, sećam se, idem do Randeja, idem, vozim. I ja rekao, ide mi ono, piči mi na radio, ono, i ja kad sam ja krenuo ga navrćem, gudra, gudra, i ono, i, ca, i u auto bukvalno, i u pet minuta, brate, cap, ja rekao, bogi, brate, daj da doletim, samo sad dok imam, zone producenta ovog beatmakera, brate, prekucaj mi ono na brzinu, za pola sata stiže ono lik prekucao, rekao, to je to, i odem, snimim, i nikad... A kako ide, daj na malo? A ne mogu da setim, nikad nisam ni to izbacio nigde, te sam izbacio na SoundCloud i jebi ga, zaboravi, i odšao se u kurac. I imam tako pesama koje sam ono, kao radio, napisao, na prerade, bukvalno. Tad kad izađu... Daj neku. Pa ne mogu sad sjetiti, ne mogu, nisam ti ja neki ono, ni freestyle. Ne freestyle, nego nešto što ne, simu. Pa ne znam, brate, sad ono... Ne. Na meni je najveće pljugice ja, kad je... Ja vam to na SoundCloud izbacujem tamo, razumeš da imaju ljudi, imam. Evo ti daj, napravi sad relax live. Evo ti pustim, brate, svona, imam nešto staro, ali to sam već imao izbacio. Kako prolazi ovo sa Bebijem sad, što je izašlo nedavno? Ili jeste s Bebijem 200 evra? Ne, izašlo u 200 evra ima 6-7 verzija recimo, ali prošlo da ja ima pola miliona, ono, realno bez pota, bez ičega, malo te ne zadnja verzija gdje smo Left Love i ja ekipa, ko Cypher verzija, ono ima nas dosta, ta pesma ima pet verzija, ima ono demo, moj ima demo, ja je Baby, ja je Flow i oni, pitch down, znaš ono, bukvalno... Vidio sam Baby je stavio repertoar na nastupima i peva sad. Brate, to mi je žao, to je recimo jedna od skorih, kao od prilika, koja, pošto baš to ne volim da radim, znaš, ne volim propustiti priliku, znači vidi da umirem, da me boli glava, da mi je loše, ako me zoveš na žurku. Doći ću. Pa to ti pričam. Znači, ovo je baš teško, zato ga ljudi ne zovu, ne Blaine Isakim da ga ne bi zvali na žurke. A ne, to sam dao kao primjer. I onda on me zvao tad kad je bio na Snickervilu, kao da, brate, dođi pojamo, kao 200 čavrija. Ja rekao, ma brate, ono, bilo mi loše nešto, ono, rekao, ma ne mogu da dođe. Ej, bi on kao posle buraz, poslao mi snimke. Da, ono, pevali su ljudi baš. Lodnica, buraz, znaš, ono, i ono jebi ga, tako da, ono, čekaj da vidim da ti nađem nešto, ono, da ti nađem nešto staro. Najjače pljugica, buraz, ono, ne, to sad, sad se trebamo kažem da mi uradi remix. Ne, sad će, znam. Hoću da ga pitam to za ovu novu Jerinu. Kako usnu za grizi, recimo da si spreman na leasing. Da si spreman na leasing. A koja je to pesma? Pa znaš ovo Jelo i Henny. A, od Hennya? Da. Usnu za grizi, reci da li si spreman na rizik. A on peva. A kaže, ovdje Pljuga kaže, Pljuga je biznis, reci da li si spreman na leasing. I na njegovo, nije to loše, dobro je to gas. Ali ima sad ovo novo Kalaš i dva, što izbacuju, što sam čuo. Pa Zere Henny. Stvarno. To je do ja to što likovala na story, znaš koliko je dobro. Ne ser. Da, ono, isti beat, kidanje. Isto sve, isti ono BPM, sve isto. A video sam, da. Ali ono samo ono drugačije ga nahodi on i ono peva, ide da. Lupom, ono, ne zatvara, nego otvara u kadru. A otvara ga. A otvara ga, da. Daj, pusti nam staro nešto. Ne mogu da nađem, brate. Nemam ništa. Nađi nešto, nemam ništa. Menjao sam telefon, ljudi, kupio sam novi telefon, moram se pohvalim. I kad sam menjao, iako sam ja prebacio s fonom, fon sve, on iz nekog razloga nije povukao. Nije mi povukao fajla. Au, kakvi su... Lako ne želim, ono baš hoće da čujem, zašto Beverly je mnogo talentovan za te gas pesme, one, baš... Ne, radili, ono, mislim, najdraža mi je ono prva koja je najgora, ono, Refrenant, Hemija, ono, na Jelenu Karleošu, Sodom i Gomoru. Šta? Pa to, ja si čuo to? Ne. Ajde, sad ću, imam to na SoundCloud obavljeno, sad ću ti pustiti. Hemija, ogo, to. Ne, radili smo, bukvalno napravili smo pesmu demo u 5 minuta, ono, nekom katastrofa stanju, da imam mim pesmu za zbrke. To je ona kad krene, ono, stigni ga Marijane. Bukvalno smo to odradili i mislim da je to Sodoma i Gomora od Jelene Karleoša, sad ću da imam. Hemija, vidiš, ćeš ovdje ti pustiti ovo? Slušaj. Znam to, buraz. Puši, evo da je ovdje Neo uletao sa mnom, slušao.
Malo kao, brate, elitni odredi, samo ono, gašćina. A. Tako da, ono... Da ja. To je bukvalno, mi to pravimo, to je Ramiz jebancija. A što ne izbacuješ to? Čekam, pa ja tu izbacuješ to, pa ne znam, gdje imam prava na to, to su ti sve tuđe stvari, ono, uzmeš bit tuđi, koji je originalo prekuca, šta, zajebano, neću se zajebam. Pogotovo što su svi ti ljudi živi. Staviš drugi kanal. Što si rekao sad? Kaže, pogotovo što su svi ti ljudi živi kao još. Pa ne, stavi na, ne smiješ staviš na svoj kanal. Stavi na drugi kanal, što te boli kurac? Pa i ono, ja guram na SoundCloud, klinci prekopiraju i izbace na svoj. Pa ne znam, evo Savaj Dunav neko izbacio što smo radili remix na Breskvicu, Rile ja. Rili ja što smo radili, ne, pa ima to na YouTube-u, to stoji negde, ne znam ni gde, brate. A što ne stojiš to? Pa možda, čekaj, ti možda imaš pravo na to, ali tako? Ne, možeš, ne možeš, možeš, ali možeš platiti. Možda platiš, brate, 20.000 euro, 30, brate. U najgorem slučaju nemaš zaradu od toga. Nemaš zaradu, ma nemaš zaradu. Nemaš, ali, diš ti gaz. Pa da, ali možda, možda lupam da delite, ono, kao pregledi to sve. Realno dogovoriš se s nekim, napraviš ječinom. Jesi pravi nešto slatskom? Ne, nismo ništa pravili još. To, brate, to je taj spoj bi bio najjači na svijetu. To je jedina korist toga, izvini. Što možda ti se dogodi kod cerak pare pare, pesma koja je verovatno nema... Ali za pare pare nema... su sredili prava. Da, ali ne, opet nemaš profit, ali dobiješ prava? Nastupe od toga. Pa imali su, brate, ime tu neke konekcije. Da, ali ja mislim da nisu zaradili od te... Nije, brate. Ne moraju, nisu. Da li, pa nemaju pravo onda ako nisu zaradili. Pa, ne, kažem, pa, ali nisu im skinuli, ti imaš pravo kada ti neko iskopira melodiju, ti možda mu skineš, jer je to tvoja pesma. Brate, ti isučiš monetizaciju na video, zavrneš slavinu, razumeš, pustiš ga. Toplu vodu. I on krene, papa, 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 ide. I bravo, baš ali to. Nije. Napraviš hit i evo ga, nastupaš tim i probio si s tim ta... Ali nije, oni mogu da se skinu, da li ti zarađivali, ne? Nisu oni s tim probili, nisu oni mnogo... Dobro, ali ne bukvalno probili, napravili su samo s tom pesmom baš bum u tom momentu. Dobro, do jaja, pa i treba napraviš bum, tako ti kažem, što ti nuriš sa Lackom neku pesmu. Pa, brate, idete pun gaz da ga sevate, da voštite. Ali on je radio se desingom i pljugom kad su počeli i, brate, to je baš jako bilo, to je baš diglo. Lacko je baš talentovan. Ali Bora Bora je strana pesma i onda naši su kupili jer ne znaju tu pesmu ovako. Bora Bora ima se kopija, pa to je dozvoljeno. Pa da, ali ne moraš tu. Kupio prava ljudi od Rika. A ne, radi nego pesmu s Beverly. Kupio prava na Sebrle na biti. Ali pazi, ti indici... A da, nije ni bitno tako. Šta, dakle, odakle su oni indici? To oni su ono prava ko na pijaci, bukvalno kupiš, da, samo da može da blej na kanalu, napraviš takvih par pesama i imaš... Prava ko na pijaci, jeste, bukvalno to ono, naš, ono ali si spoka tamo. Ali što ne napraviš pesmu, svoju pesmu sa Lackom? Hoću, hoću, vremenom da... Izuštite, da mu jebete kevu. Imam sad u planu neke dve solo stvari koje treba da odradim i onda to ću prazvaš. Moraš Lackom, Boraz, da napravite. Ja njega... To je bilo sevanje i jebanje mame. Vjerojatno, ono, naš... Jel bi on pristo? Pa ne znam, nismo nikad i pričali na tu temu. Generalno smo gledali da snimamo što je meni bitnije, jer je meni priority da snimamo ovako video. Nije, ovako za jebanci, nema neka izbaci, ne, tako pa bude baš gas ako vas ma, radi, izbaci. Radit ćemo što nećemo raditi. Jer, brate, Lacko je mega talentovan, ja Lacka znam iz totalno neke druge ere, na famu i te priče. Bro, za Lacko je treper, brate. Brate, on je ozbiljan muzičar, on zna šta radi, ima baš dobro uvo i zna šta je hit, zna da napravi hit, razumeš? Ne, on je ozbiljan producent, brate, ali on prošao je svaku eru, što mi se jako sviđa ta evolucija, brate, ono, od trepera, brate, Indigo albumi, brate, Basivity, i tako dalje, brate, ono, famovi, brate, kako vatra ne, brate. I tako on to. On je muzičar i roditelji do, su brate, muzičari, ultra, razumiješ, ono... Išao u muzičku školu, čovjek, ono, obrazovanje. Dobra, to jebe kevu. Ja mislim da što obojici imate taj glas, tu sirovinu, pa sluh, dva metra brate. Ekipa, razumeš, zove se pesma dva metra ispod zemlje, razumeš? Njega 207, to je to. Dva metra ispod zemlje, brazeru. Evo, Lackov, pesmu 207, to je to, brate. A njega? U Škodilaku neko. Tako je, I idemo, ono, ovaj spot, ono, kao, idemo i vozikamo se, brate. Ali morate ga... Ali ide sve vreme, ono, šargija. Pam pam i onda bam, bam. A naša je i to je to, to ćemo da to naša je 207 to. Je u krivinu 207 prevrnemo kola, izginemo, koga boli kurac, bit će dobar gas, jebi ga, tako može, razumeš, eto, tako poslali smo mu poziv ovako, direktno javno. Doći nam je Lacko isto, brate, pričali smo s njim, Lacko je jak. Može, brate, kad bude došao, doletim ja s Flašom Rakije i s Badnjakom, da se prevrnemo. To je bilo jako dobro, realno. To je bilo baš fun. Tako da, ovaj... Dobro, tebe ja mogu da zamislim kako nastupaš sa njima, bukvalno. Ono... Bio bi gaz, da. Mogu bukvalno njega da zamislim. Jer te cimaju ljudi kao, dođi, pojavi se kao no, pa nastup. Pa bilo je, ali izbjegavam, znaš, nije mi to primarno, ne želim to da radim. Jednostavno, nekad kad je to kao festival, to ću da dođem što je pismeno, kvalitetno, dobro. Ali eto, ovaj, vidjet ćemo. Biće prilike, kažem, nisam se ja nešto to kompletno forsirao na to, tako... Jao! Dobro, znaš šta... Rip, ljudi... Znaš koliko je ljudi sad ugasilo ovaj video, brate? Znaš koliko je ljudi sad ugasilo ovaj video? Brat. Voli, brate, preferira. Ti si imao dosta nekih crossovera ono, sa različitim ekipama na YouTube-u i snimao si sa Simijem dugo, zar ne? U jednom periodu. I šta sam radio sa Simijem? Ste snimali nešto? Ne, brate. Ne? To si ti što pomeni. Imali smo neki ono moment... Znam da ste blejali i to. Ja i Simija blejali. Ja sam ja nisam ne vidio nikad u životu. Simija, mislim neku svađu, mi smo se prvo znali, pa onda. Ma, jok, to je bilo čisto bre onako. To je na Omeglu bilo. Ma, na Omeglu se drnjali jedan na drugog. Na Omeglu, ja sam mislio ste snimali. Ja dono belog mačora, on doneo Benija i kao ono, izbifovali se ono mačke naše, mislim moj mačak i njegova. Ko je pobedio?
Dobro, tvoj pali klimu zajeban lik. A brate, ali imaš ti malo, imaš i Sim. Njegov jedeće vape kurac i on je zajeban. Ali Sim ima takve tikove, brate, malo kao ali i ti. Ali Sim ima drugačije, ja to ne, ja uopšte, znaš, ja mislim, ja sam kao pre, ono, kao nisam ga gotivio sad, ono, boli me kurac, mislim, znaš, kao lagan sam skroz. Ali Sim ima te neke malo te tikove, ali na nekom drugačijem nivou koji su malo pristupačni i mlađoj publici. Kao Janko, ja mislim da Janko započeo taj trend. Janko je započeo to. Ali to je neko, opet te fore koje, znaš, ono, koje oni podstavljaju, malo, ne, znaš, kao ne omalovažavam. Samo jednostavno, on ima druga malo drugačiju ljudi, publiku. Druga kategorija, da, znači druga publika. Budući. Naravno, naravno, brate. Kao. Ali imate momente on kad ono, plivajući zamajac, ispade mu slina, pa kao plivajući zamajac. Četiri puta čovjek uzvani telefon. Dobro, pazi, brate, zamisli njega i svidio njegove klipove. Burazir je otišao u Egipat sam, mislim, on ne, ono, Simi, brate, nemoj da se ljutiš. Nije mu engleski najbolji, to svi znaju, ali to mu je isto deo nekog njegovog karaktera. Meni je to gas. I on je otišao u Egipat, pazi hrabrost, i on se skonto sa svima, skonto se sa taksistom, Blade čovjek sam, negdje na drugom, ono... To je top priča, planetu, to je super, kapiraš. Super content, ono, super je on, trudi se on, stvarno, nema šta respekt. Ali, ovaj, kažemo, što on kaže druga publika, samo ovaj, tuđi leba, i to je to, znaš, ono, dobro on to radi, sve super. Dobar, dobar, dobar. Ima mnogo jak community sim, znaš, ovaj, mnogo je dobar, ima dobar, ozbiljnu podršku. I brate je ozbiljan radnik. Jeste dobro. Ozbiljan radnik. On nije stao. Lud je, bre, Sim je lud ko noga, bre, lud je najluđi. Mi je normalno. Drago. Koliko puta sam zvao, brate, ajmo za spot nešto da uradim, ajde, uradim. Ja rekao, ajde, ajde, lik se nevi tri dana. Ima te momente, on je baš lud. Ali kontent mu je ono, grmi, je napravio svoju publiku svaka čas, grmi, ali prelud lik, brate. Sim je baš lud ko noga. Sad je, brate, uradio ovu frizuru kao Ronaldo, ono je sio makarone kao. Noodle hair, da, ali to mu ne stoji baš. Pa ni ja isto mislim da mu ne stoji. Roze priča, ono, ali znaš što mi je drago, isto ko... Pa ti kažeš sa frizerske strane, brate, izvim što sam pomenuo njegov rad, taj... Dobro je da si, brate, ti zapravo skonto i da si na mjestu i bio fazonu, ok, sad sam dobio ugovor, sad moram ovu priliku da sednem. Iako si izlazio svaki dan, često si izlazio pre, bio si taj lik i sad si bio u fazonu, moram sad da iskoristim ovo sedam, boli me kurat za sve. Da, to je to, jer sam bio u fazonu. Vola, okay, ljudi ne bi to radili. Už sam, ono, imam godine neke ono, klinačke, prelazim u te neke malo starije, ne mogu, znači to je to, malo prilika se pojavlje, to je moja poruka za današnju mladinu. Ako nam se pojavlja neka prilika u životu, šta god, i da vas interesuje, nemojte da propustite. Znači sad i sutra let, tamo ne znam šta, folklor, fudbal, bilo šta. Folklor. Putovanje neko. Iskoristite priliku, brate. Zapucajte. Znači, nema šta da izgubite. Samo na muda sve i to je to. Ja kad sam upalio prvi stream, ja sam na prvom streamu imao 100 ljudi. Ono, to je jako. Čekalo, pazi, i to je jako. Buraz, 100 ljudi sam imao. Ono, ne da je jako, nego je špicoka. Znači, ono, da se teško zadržati pažnju od 10 ljudi. Pa nek, znaš ono, nek ti 10 drugara uđe, pa neće te gledaju. Dobro, brate, ti si takav i onda tebi to nekako i lepo leže. Lepo mi leže. Ne moraš ono da se nešto forsiraš to. Sada ti kao, a, nego da, ti, brate, ideš lego ono. Mi, da, lego mi, flow, ali brate. Nikad nisam očekivao ni, to, jer sam ja osoba koja sve život imam 300 pratica na Instagramu. Ne zanima me to, nikad mi nije zanimalo. Uvijek čekaj, brate, vraćao sam neke tvoje stare slike, brate. Šta si radio to sa Foxom, brate? Pa ja sam njemu bio menadžer. Foxu? Njemu i Salutu True, da. Stvarno? Kako klinac 2001 bude... Što ti godište, brate? Ha, brate, jebi ga. 2001, kako si bio menadžer Fox? Bio sam 16 godina. Da. Brate, zato što je lik brate, ono, 2.50 ga. Ide i bije u okolo za pare. Znaš, on dođe, brate, ono, pojenci. Ti si ko Mike Tyson bio kamatar sa 15 godina, bio ljude pokazano. Kako to funkcionisalo, šta ti si ga... Pa, brate, ono, mi smo ušli u neku drugarsku priču, cap, samo smo napravili sve i svašta, organizovali, zajedno sređivali, radili ta spotove, malo nastupe, merch, ovo, ono, sve, družili se, radili jedno vreme. Onda sam posle, ono, i sa Saletom se čuo, krenuo malo i s njim da radim i jednostavno sam, i onda u jednom tom momentu sam shvatio da opet nije to za mene zato što hoću da samo sebe zavisim. Pa si dobro sa Brankom. Da, da, pa snimali smo sad video skoro ono, za moj kanal i ja vam se poznajemo od, kažem, eto, ja sam tad ono, imao bre, bio balo, išao bre, ono, nosio sam tad si menjao škole ove. Išao bre, ono, da, u srednju školu neku, ono, prvu godinu, ono, tad, bukvalno osmi raz prvog godina. Do ja. I ono, kreće mi to sve, meni ono, ludnica. A znaš kako je počelo, ono, fan page, bukvalno, ono, e, gde si, brat, staraš, e, gde si, staraš, e, gde si, staraš, jedno mi slučajno odgovori, ma, brate, moramo zablejamo, imam super ideje za tebe. Plus zablejali, brate, top. Zamisli, ideš u srednju školu, dođe Fox po tebe tad. Brate, džiđi, e, ne, dao mi je adresu od Gajbe, banao sam mu na vrata, mrak. Da, mrak u zgradi, ono, pucam na vrata, lomim sve buraz. Ono, ja zamišljam lika, znaš, ono, ja uvijek zamišljam ljude kad ih vidim na slici da su kao ja. To je nemoguće. Da, da, nemoguće. Da, otvara vrata lika, ono, au, bato, ko je tebe poslao da me ubiješ? Ono, znaš, ono, ispucam i ja. Ne, Fox je najjače, brate. Fox je samo, brate, legenda. Živo, ljudi, ali aj, glasajte, stavite u komentare, mi volite, vidite, brate, Foxa na podcastu. Tu bi svašta priča iz Foxa. Ili Surila, brate, možda. I Surila i Foxa, možda čak i zajedno ili odvojeno.
On mi puno stvari sa Surrealom i Foxom, jebote, znamo i Fox i Surreal, brate, kad odeš na neki event. Oni imaju najjači nastup, znači, brate. Oni dalje nastupaju kao duo. Debra. Ne, mislim da da. Ja mislim da sad više Grca, Grca i... Ne, sad su Grca i Fox. A dobro, sad su na Sneakervilleu bili... Ne, to verovatno zato što je više kao rap, ali kao nastupi po klubovima mislim da su Grca i Fox. Dobro to, ali ja ti govorim... Grca je fino pričao napravo sad. Ali dobro, oni su duo, oni su baš jak duo, razumeš? Da, ali meni nerealno njihovu pesmu svaku pevaju. A zato što je to već... nekako kulturološki, toliko godina prošlo, brate, oni su napravili trap kod nas. Jesu tehnički. Napravili su trap, slažem se. Slažem Fox se. Je realno donao taj, ono... Sound. Ono, trap Chief guru, Keef trap moment. Čekaj, brate, album Pare kula kučke, to ti treba, znaš ono, boom, eto ti, znaš ono, like, kad je u to vreme, 2014. izašao trap. Jeste, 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 on je trap, on je trap, brate. Mislim, ali nije, on je i rapper, brate, isto, brate, ono, novosadska setka, brate, ono, znaš ono Fox kada rapuje, brate. Znam ja sve vezano za tu priču, ali jeste, ima tu... Ali ne samo ovdje, i tamo, recimo, kad imaju nastupe i sa Kukusom preko u Hrvatskoj ili tako, isto sve, znači pevaju... Grmi, grmi, da. Znaš šta je fora što sam ja primetio? Da uvek izvođača, šta god bio, da bio content creator, youtuber, streamer, influencer, tiktoker, uvek ga više vole tamo gdje mogu manje da ga vide u tuđoj zemlji. Naravno, zemlji. To je logično, da. Pojaviš se negdje mali grad, brate, vidi on naš ono... Naravno, brate. BG, ono, možda vidiš svaki dan. Na da, BG je čudno da vidiš. Češ na vračaru, ti ćeš ono, svaki dan da vidiš. Ljude mrze, bukvalno ono, lupam, odeš na splav, bolite kurac što je došao taj, da, taj naš da nastupa. Ne želiš vidiš, da ga vidiš. To, da, bukvalno naš ono. Odu sad... nastupaju u Švicu, negdje preko Austriju, šta god. Ono, ljudi odlep trkaju. Hrvatska Bosna, brate, nam ono. Da. Da se pojem tamo i tad. Bavi nam se kamerom. Buruz, meni se, za, meni se u Sokocu, brate, u Bosni, brate, auto sjebo, brate. I, brate, Sokoce se zove mesto, brate. I stopiro mi auto i neki klinac random prošao bajsom, brate. Cijelo selo je došlo, brate. Najmanje mesto na svetu, brate, razumeš? I kao, je, brate, imate nekog ono majstora, brate, razumeš? Kao, sad će ja nađemo, brate. 300 klinaca se stvorilo, brate. Imam ceo vlog. Znači, ljudi, ono, najmanje mesto na svetu, brate. I ono, išli igra futbol s tim klincima, brate, razumeš? Najjače, Bosna najjače. Pa da, ono, kažem, to ti ono bukvalno... A kad će oni ikad da vide tako nekog, ono, razumeš što ću ti kažem? To, znaš, vidiš nekoga, sad ti naišao, ako niskoriš priliku, gotovo je bura. Tako znaš, je, ono. Tako je, tako je. A ovdje BG, ostava, pa, i prošta se. Ovaj retard prošla. A prošta se po vračaru, brate, ono, provoza škola, po par lokala, brate, tu... Vidiš sve? A vidiš sve, bura. Bukvalno. Recimo, evo sad... ti Ronaldo Zenica došao. A Zenica se... A jeste vidjeli što... Izgradila se Zenica ku Real Madrid, razumeš? Brate, a znaš što je najjače od svega? Jeste vidjeli što... To si mi ti rekao pre. Brate, što ovi Ronaldo da go, svi naviju iz Bosanci naviju. Ajmo, gdje se odbaca su i svi se bacaju. Su. A to ti je dokaz koliko je naš narod zapravo pun ljubavi. Da, brate. Oni su došli, njima je fazon, ovo je fan. A tebi je drago što te pobedio Ronaldo. Tebi je drago, burac. A fan im je, boli ih kurac, brate, razumeš? Kako ne, čoveče. A zamisli njega, ono, su... Šta je ovi nisu normalni, sigurno vrište kao to, a gube 5-0, buraze, brate, idemo. Zamisli koliko ja gas, ono. Isto ko oni, bre, na srpskom... Što nismo otišli, trebali smo da odemo, brate. A da li bi nas u Srbiji tako odreagovali na Marakani? Ne, ja mislim da ne bi, ja mislim da bi se drali, ono. A nije drugačije, ovo je mnogo, sve koliko je mali u stadionu bilo, male tribine, ovo je baš bilo... Baš je bilo malo, kod nas bi se izgasa, izgneva, ajde, pobedimo Ronaldo. Mi smo imali neko dostignuće, kao Zvezda imala neko dostignuće. Pa nije do toga, nego imamo... Srbija i Hrvatska ima mnogo jače igrače koji su svetski po klubovima. Jeste, jeste, jeste. I onda kad lupom dođe Ronaldo u Hrvatsku ili ovdje, ima i Džeka, imaš par, ali Ibrahimović igra za Švedsku. Da, ali je Bosanac. Pozdrav za Švedsku. Pa jeste, ali opet ti kažem. Mater mu je, valjda. Pozdrav za Gotovinu. Ali Bosanac je. Ne, opet ista priča. Da Švedska vodi 1-0, da on zabije, opet bi riskali i to. Pa dobro, da, bi. Ma da, ali Ronaldo Ibrahimović je najjači. On piči svoju priču za Švedsku. Trolen. Kako se isključimo malo iz, ono, samo još njega. Majice, cao pokupite. ASMR. Tako da jeste, brate, pa kako nije. Ali kod nas bi bilo drugačije. Zamisli da se na Marakani, brate, da dođe Ronaldo, kako bi se drali protiv. Bio bi skandal odmah sutra po novinama. Ronaldo, brate, bilo bi nešto, neki naš bi ono, brate, protrčao kroz stadion, brate, pokušao na bolje, onda bi ga ovi pucali. Ne, ukupno. Ne, bi niko da ga nabode, nego bi ušao neko. Pa prvi bi ja da je znam da je lupam, ono, robija mes dan, ono, nije mesa, da znam da ću dezvano da ležim lupam zbog toga. Pa prvi bio lete, ono, kako sam u fanatik fan, ma brate, za content vidi, utrčao bi burazom. Si vidio kad se spit sliku sa Ronaldom? Tebra, Simi, zajebavajte se, ali Simi bi uletio u teren isto, 100%. Što nije uletio, bio je? Pa mogu je doleti, bio je učen utakmici. Bio je na utakmici. Bio je tamo. Ja bi uletio, jedan što nije uletio. Ne se. A uletio je već jedan lik, brate, ono, neki random, ono. Ali sad to ne jebeš, pogotovo kad su jača neka prvenstva, uletiš, bre, dobiješ, ono. Kaznu. To je Vitali radio, malo pre nego što smo počeli. Dobro, da, to je čovjek koji je milioner naš, kao ono. I onda, a brate, on je... Ozbiljno je najbo zbog toga bio. On je za sve te pare vratio da se ili vadi iz toga ili šta god. On je svoju ribu naterao da uleti negdje, koliko sam ja vidio. Ma jezivo, ne znam. Dobra je riba, jebo to. Dobra je pička, brate. I stavio je... Onaj ti, onaj Stewart, Stewie, kako se zove onaj? Koji? Stewart. Kako se čita ta reč? Sui. Stewart. Stewart. Stewie. E taj, zamislite da si ti taj Stewie.
I ti tu ribu koja je našminkana. I kao treba da izneseš s terena. Razumeš što će ti se... Jao, Beograđani, kako bi je razumeli? Ja bi je izdao. Ja bi je izdao. Nije još se problem. Razumeš što će ti kažem? Jel nije tako? Realno, ja bi je izdao. Izdao bi je. Vraćam. Dobro, ja bi je izdao. I uneo bi je. Tako da ono, ne znam. Ti si ti Partizan ili Zvezda? Brate, ništa, ono, iskreno, ja sam ti ono toliko da ne znam igrača jednog da navedem. Ni ja baš isto oskudno znam, ali... Ni u jednom timu, kao ne znam sad da ti ne vedem igrača. Ali je fan, volim Partizan. Više volim košarka, svi košarka. Uf, košarku, to ne znam pravila, ja ne znam što su koraci. Ne volim košarka. Ti nisi ikad igrao košarka. Nikad. Košarka je sport koji mrzim. Pa debra, onda se... Ali volim da gledam kad je lupam, oni igraju naše, da li za Partizan, pa sad igraju protiv ono, ne znam, Cibone ili kako se zove, tim neki, ono. I dođe sad neko i ono, paf, i svi ono, kad se... Ja generalno volim dernjavo, znaš, nije meni toliko do sporta. Da, ti samo energija. To... On je onaj lik koji dođe u kafić. Ti si onaj mangup, onaj lik. Ne, ja znam kada... Ja sam lik koji znaš šta kje radi, buraz, ono. Znaš kada je priča kje saj sad. Znaš kada, I know what the dog doing, znaš ono. Znaš kada je priča sad. A si vidio, brate? Ja znam Viktorinu tajnu. Lik je došao ono, na konferenciju sad sa Tommy Furyem. Je, znaš ko je Hisa, znaš? Znaš ko je Tom Fury? Si, naravno, šta on dođe, Brazil ili si? Meni mnogo drago što je Logan pobedio, brate. Meni mnogo drago, ne, meni mnogo žao. Ja ih baš Logan nevim, pobedio, ja to nisam. To je brat, Dilana. To je brat. Logan je pobedio. Dilona, kako koga? Dilona. Denis, kako ga je rastavio, kako je razvalio. Jeste gledali, to je sigurno. Ali je Tommy Fury pobedio za decision, brate. To mi se ne sviđa. To mi se ne sviđa, zato što iskreno Tommy Fury, nekako možeš sebi to dozvoliš, znaš, poražavajući je, buraz. Da. Kako možeš dozvoliš sebi od YouTubera, ti si cijel život u tome, tebe je ćalo u tome, burazer, keva, vi kući rvate, bre. I se kući ne, ja mislim pozorom, kući je rvače. To ti je dokaz da svi imaju cenu na kraju krajeva. Meni je to okej, brate, zašto je malo u senci, brate. Ali čekaj, nisi čuo okej sada, došao je liko na konferenciju, ima izjave i kaže, ja znam Viktorinu tajnu, ja sam taj lik, kao. Ja znam, znaš ono, mi kao, what the dog doing? E, on kao, ja znam šta kje radi. I onda odgovarao je tako, ono, ja znam ono, nekim gluposti. I onda je izgubio. I na kraju izgubio i stavili mu speed up. I kao, evo, kako cvili. Ovo je lik buraz. Ali on je plako, brate. Si vidio kad je plako, šutira kao ekrane Kesa i plače. Da, ali mislim, vidio sam sad da su napravili odluku. Slušaj, da je Savez, Bokserski Savez napravio odluku, mogu da vam pokažem, kao je izašao ugovor, kao da će Kesa dobije pobjedu, verovatno. Ne, možeš. Kao je posle. Možeš. Unofficial. Ma da, ali, ne, ima i toga, ali... Ne, ono što da si... Ali ste gledali Kesa i, Tommy, i ovog, kako zove, Dylan Denisa, što me prozivao ženu. Što mu je gazio ribu, ono, stavio slike, sve to. Nisam to video, sam video da je borac onaj igrika. Brate, na Twitteru, brate, na Twitteru. On je jiu-jitsu trenera i on je jako jiu-jitsu pričao dobar, ali treba se da igra boks i to je drugi sport, naši sami. Brate, objektivno, ceo fight je zapravo bio interesantan, jer je Dylan njega prozivao. Jake Paul koji toliko se kurči kako je najbolje, lepo dođe buraz u oktagon i da se, ono, brate, da... Ko Jake Paul? Pa on je, kada vrata oktagona se otvore. Ja ih ne volim. Ali ono, ajde, znaš, on dođe, evo ti buraz, uđi, ono, nemoj da radiš boksa onda, ajde. Kad uzimaš UFC borce, uzimaš MMA borce koji ima ono kao, znači jiu-jitsu radi, znači grappling, znači srva, ajde uđi, znaš, ono, poravi se s nekim burazom. E već ako si toliko na tom nivou kako dobro, se ovo je boksing, brate, jebi ga. Boksing, nam, ali njemu dolaze, na njemu, na mišju rupu mu dolaze buraz. Ali, brate, ovaj ga, ali ovaj, ali ovaj ga... Ali ovaj ga je prco, ali ja sam ubeđen da plati. Ja mislim da ne. To je moje mišljenje. Nije tuđe moje, ova mi seta, kurcu ne valja ovdje. Da, sve jasno. Znači ono, to je moje mišljenje i tuđe, razumeš? Ali ne, vidi, brate. Pa si, oni imaju lovo i kad izgube, svakako, naravno. Znam ja to sve. Ali brate, ne možda mi kažeš, e si joj kako je Logan Paul izubio Dylan Danesa, rastavio ga. Brate, na kraju dana, ovaj ga je prco. Jebo mu je bukvalno ženu, brate. Bukvalno. Ni, da, ona ne nula, nula, brate. Ti vidio, ovaj ga napada, onaj ga vesla, jebote, ovaj stoji negdje gleda, ono nešto ono. Tebra došao da popije, bati, ne duzme lovo i to je to. Da. Tebra, samo je došao da se ne bude nokautiran. Bravo! Ovaj čovjek ne govori, ovaj čovjek zna. Ti si fakultet, jebote, ti si čovjek, ti si doktor, jebote. Došao lik da preživi, bukvalno uzao okay. U lovo. Al ček, realno, na kraju. Oću na gurmansku, u ponču i kući, brate, bravo. Kurac, Tebra, i Konor mu je Tebra tamo isto počeo da Konor bi u fazonu javio se na Twitteru, Tebra, na voice messages pisao. Smeja mu se, govorio mu. Nisi mu nešto napravio, jesi ga nokautirao, nisi uzao ti je pare, majmuni još te karo na Twitteru, kao. Brate, onda i to jeste tako. A jesi još šta mu radio na Twitteru, jesi još šta mu radio? Ja ovom čovjeku vidim neku viziju. Ti ne treba budeš kamerman, brate. Ti treba da budeš linijski sudija, buraz, u skvošu. Očio mi moj, brate. Ovaj čovjek zna nešto više. U skvošu, brate. Dario, naš brate. Slušaj, ovo, jesi vidio, brate, šta mu radio na Twitteru pre? Nisam gledao na Twitteru. Znači, slušaj, Logan Paul ima tu jednu ribu, to je sad žena. I ona je, brate, kao neki model. Čekaj, ko je stariji od njih dvojica? Ja uvijek mešam. Nebitno je ko je stariji. Od Dylan Denisa?
Ja mislim da jeste. Ali ja sam, ko je glavni? Ko je glavni? Logan. Jake i Logan. Pa obojica, stari i mlađi. E, pa njega ne volim. E, njega ne volim. Logan Paul je bez brade. Ovo je mi okej, okay. Njemu ništa ne radi. Što se tuko sad s Dylan Dennisom, nebitno. On ima ženu, dobro, koja je supermodel. I sad, oni krenuli kao da bifuje ono pred meče i to sve dižu malo prašinu, što je gas, okej, okay, ide vošte zajedno, to je top. Mark. Da bi prodali karte, sve to gas. Na što uradi lik, uzme, brate, i sve slike njegove bivše žene, Loganove, jel, skip, sa svim poznatim ličnostima s kojima je bila, kad će kači na Twitter, riba bila s pola Hollywooda. Razlika ima 2 milijarde. Sa pola Hollywooda je bila, ima slike. Pazio 70 slika sa različitim likom. 70 slika sa različitim likom. A ne, dosta toga je fotošopirana, dosta toga je fotošopirana. Pa to on govori. A kakav je od 1 do 10 riba? Pola. 10, ka, brate. Dobra. Dobra je pička. Koliko je visoka? Visoka je. Pa čekaj, ja sam isto s Beverly Hillsa, bili ja mogu da vratimo tu moriču. Ne, mrš kuća. Ne, brate. Ja, usloga, napravimo ne, kućni mir. Ima nemir kući sad. Ali ovoga je... Nemir ima, on ima nemir, on sad ne može da je tolombu... Opuš, nešto, razumeš, da, da zameze malo zajedno. Sad se svađi, on će raskinuti. E, sad ne znaš kvota. Ljudi, znate, imate kvotu na to. Da li će da raskine Logan Paul, majke mi. Imaš kvotu, da li će da se razvedu Logan Paul i njegova žena. Ne znam koji je time period, ali imaš kao ako se razvedu, dobiješ lovu. Nešto je kvota nerealno velika da će se razvedu. Nešto baš velika, fazon 8. Nešto baš jako. Kako? Mršu pičko materina, znaš Beverly. A brate, ali oni ako će pređu igricu, ulože i razvedu se. Bukvalno, i opet se. Ali čemu tome? To je, da, on nije srećan. Jesi ti srećan ako si... Jesi sad ti srećan? Jesi ti srećan? Čekaj, pa ja ne bi bio srećan, brate, da ne mogu da jedem tulumbe, brate, i tu fahije, razumeš? Mora da jedem to. Da mi žena zamezi, gajbi. A ne možeš da zamezi? Ali čekaj, brate, zato što je zamezala 672 poznata kurca, razumeš? Zato što je bila sa svim živim. Nije, dosta je fetošepirano, ali sa dosta ljudi je bila. A čekaj, kako ti to možda znaš? A to što se vidi. Ali ne, sa dosta njih je bila. Ne, sa dosta njih je... Ne, sa dosta njih je bila, a sa najvećim koja je bila je Leonardo DiCaprio. Brate. I za to ga je trolovao 200. Ima... I to mu svaka čast što ga je trolovao. Jer mu je ušao u glavu. Ali da je ovaj pobedio, pobedio je, brate, i realno je ono. Ali obojica su pobedili na kraju. Čekaj, samo sekund, molim vas. On lik izbacuje snimak njegove žene, Loganove žene, koja na intervju jednom pre 7 godina kaže, pošto je supermodel, bila je svuda živo, je stavila kao, ha, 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 u fazonu, nešto. Treba mi kurc, hoće kurc. Da, kao, o, brate, je sve ovo cool, ovo kao, rugby team je do jaja, kao ovaj američki futbol, kao, ali realno treba neki kurac dobar da me jebe. I nešto, te snimke, ima ih desetak po internetu, kao ona da bude cool, da bude fora, jer znaš i sam da je ženski humor malo čudan, i ona da bi bila kao cool, ona baca nešto što ne bi trebalo da radi, a to je da baca, ja hoću kurca. I ovo je to stavlja Twitter svaki dan i trola ga. Viš da tvoja žena hoće kurca, ne jebeše dovoljno. Uništavo je, burez. A znaš šta mi je najjače bilo na konferenciji za štampu, kad je došao, ono prvo što je uradio, ono, to mi je bio baš ono, Conor McGregor potez, ono, došao je, sto, prime je ono bio, 1, 2, 3, samo je, ma bura, nije bacio, mina bacač. Ono, gore u konferenciju za štampu, opiče gore od luster negdje, jedan, onaj drugi uđe negdje. Tebra, mamu mu jebim, šta bi ja radio? Ja bi ga navukao na veliki prst, burazeru, kad bi sevno, lamper ja bi pao. Ali zajebiti to. Šta je sad napravio u Srbiji? E, našli su neki najveći NPC-eve, retarde, influencere i dali im da ih reklamiraju, Boras. Ništa nisu radili s njim. Ništa nisu radili. Kao za Balkan ili? Ne, za to? Ne. Da, za... Ne, jednako je, jedan mi je bio cool. Andrije je napravio dobro. Andrije je napravio dobro. Ništa mi nije dobro. Ne, sve, su, sve vidiš da je plaćeno. Ništa mi nije dobro. A ja sam uzal sada TikTok i na ono, vidim da je izgrmeo, Boras, ono, protiv... Bukvalno sam bio u fazonu kurčina. Kurčina, najgore stvar. Buraz, ja probao, brate, puno šećera, tečni kancer, brate. Ima ukus, ja sam malo probao. Hemija, brate. Slušaj, ima oni koji je kao crveno-plavo-beli, ja sam taj probao, i prvo osnovno što je stalno ono, tardirani sok. Ja sam... Slušaj, i brate, znaš kakav je sok? Kao da sipa oni magnezijom iz kesice i namazio Pavlovićevo kremu. Takav je ukus. To je dobra kombinacija. Što ba, je dobro za šamar, zašto je Pavlović, jel jedeš Pavlovićevo kremu? A to se znojiš. Ja mažeš bulju Pavlovićevom kremu. Ne, vazalina. Ja sam to gotivio. E, ali znaš šta je fora? Ja kao pijem, nikad nisam probao zapravo. Ne, vidi, ja sam Logan Paul fan, ali jer ga pratim dugo i drago mi je što je pobedio, brate. Ali ne se ranije, iskreno. Ne znam drugi ukus, jedan oni plavi sam probao, brate. Plavi, brate, ono... Povredit će ga, realno, brate. Tulumbe ne mogu da mu donesem na gajbu, brate. Malo me za žena. Jeste vidjeli da je fight, kažu da je fight namešten? Okej, okay, on je pristao, Dil Dennis je pristao zbog love da dođe da se bije, vjerojatno je znao će da izgubi. Njihova čim je stajao. Njihova je promocija, mislim, namešteno je sve sigurno. Slušaj, ja mislim da nije namešteno, samo je znao će da izgubi i zato se i branio. Jer da je dao hook, oj bi ga patosirao. A znaš gdje mi je najsmješnije? Mi sam batao na TikToka to kao secira. Znači, ostalo je 15 sekundi do kraja. Okej? Okay? I izbroji 15 sekundi, oni se i dalje, 10, oni se i dalje tuku, iako treba da zvoni kraj, tuku se. Da bi sudije imale... Ovaj, slušaj, i ovaj ga zagrli, znači isteklo je 10 sekundi, tako znaš da je namešteno, i ovaj ga zagrli, isteklo je vreme, znači trebao bi da zvone kraj, ovaj ga kao skapirao je koliko je sati, i ovaj kao ajde više zgrabi me, kao da je namešteno, i isteklo je vreme, ovaj ga uvati u kragnu, Dylan Dennis Logana,
padne Dylan Dennis, on ga udari i uleće od jednom obezbeđenje i svi kreću se tuku. Nema, svi to? Ne, tako se završio meč. Nema razloga brate, zašto uleće jednom... obezbeđenje. Uletilo je 20 obezbeđenje i krenuli svi se tuku. A vreme već isteklo. Nije da nabode obezbeđenje. Te da nabode. Nije moglo drugačije tuča da se završi rano. Ali isteklo je vreme, namešteno je. Da je bilo kao je kraj, samo podigni ovome ruku, nikad ne bi moglo da se bude tebra, nego su namjerno uskočili namjerno. Ne namjerno, ali zašto su čekali to? Isteklo je vreme, razumeš? Ću ti pokaže klip. Isteklo je vreme. I oni dalje kao i uleće i sve što zesi, uletilo 30 obezbeđenja, kreće tuča svi se svima. I lik kreće sad konačno do Veslava obezbeđenja i promaši obezbeđenje dva puta. Voko da zamakne i promaši ga dva puta. I odjednom samo, brate, spawn point, brate, Fortnite lobby, razumeš, brate, 30 njih, brate, u ringu, buraz. Znaš kako je havarično bilo? Ne znam, najbolja tuča istorija ikad koju sam gledao je bilo Conor McGregor i... Da, je jednostavno moment preskakanja uletanja dole, ta muda. Ta muda, je bilo kako bilo ljubim li ti kako bi ja uletao dole, kad bi krema veslam? Baš tog Dylan Dennis u tebe, Dylan Dennis ima snima kako kreće, nabada se sa... Zato što je on drugar od ovoga. Pa, on je trenirao s njim i skače i ovaj se izbjegava i kreće da se zna kako... Ma ne, havarija. Dobro, ali... Ali na kraju dana, brate, to je sve entertainment, brate, uzeli su cash. Koga boli kurac? A znaš šta je koji najveći troll? Ne čekam Rakića, brate, da osvoji titulu, ono, pojazd uzme. Meni je to bilo kad je imao ono zadnju tuču u UFC-u, kad je imao povredu kolena, to mi je bilo baš ono... Znaš, te promocije za pojas, znaš, on ne dešavaju se tako često. Ja bih volio neko naš da uradi nešto onako kvalitetno. Ja bih volio, znaš ko je naš baš uradio velike stvari, brate, Antonio Plazibat u boksu. On jebe mame u pičku. Mirko Krokap. Kickboks, jebe mame. Plazibat je baš dobro. Voliću njega da dovedemo. Plazibat je baš zver. Mislim, Plazibat, mora da nam dođeš, brate, u podcast, realno. Realno da nas pocepa ligu, brate. Da će nas ubije sve. Čekaj, on je možda jedini čovek da je veći od tebe. Znaš ti koliko je to zver? Znam. Pojubite za doručak, Boraziru, musli ujutru i malo jogurta. Ne znam koliko je visok. Ajmo, koliko god je visok, brate, ogroman je. Znači, lik je kao tank. Da, međedje. Kao tank. Ali volao bi da idemo na njihov inkubator i onu krušku da uzmem dobrim rekord da je slomim, brate. To bi volao. Misliš da su sve kruške u državi koje postoje bore rekord? Ko se borio, je se on borio ili neko nedavno kad su nokautirali suca, kad sudac je morao da se zameni? Nije, to je bilo u fudbalu kad su onom crveni karton dali. kad su naboli u glavu ono. Ma brate, beš, ne znam, nećem se toga. Ne znam, znam da je bilo nešto, mislim da je slučajno udario. A ti malo cim. Pitao si me, ja jedan jedini koji sam iskopao, kao stoji ovde, a prazne kutije bora cima, znaš? Ja mislim da je Plazibat. Plazibat je, ja sam sedio ne znam s kim. Bili smo u fazonu koliko je posao suca možda čak kao i zajeban, ja kao matebra. Kako ne jebote, pa ti oni pod onom hemijom, ej, hoće da ujedu, ti ulećeš, razvajaš ih, on ne zna gde, on se trese od droge koji je nasu u sebe, samo da izdrži taj pritisak da ne umre, ono, čeka kad će mu pukne burazom. Ne, ja budem u fazonu, tebra da, pa samo sudiš, ne može lik da te nabode, ni on glup, ono, de, profesionalac je naš kao nešto. Ma kaki bre, pa ono ne zna gde su. Ali ti po tim adrenalinom i on ih je razdvaja. Ja mislim da penal, ga... dobiješ penal kad nabodeš sudiju? Pa ne znam, ne znam. A možda je slučajno bilo šta? Ako je slučajno kao ono da ga ne vidiš da on uleće, ne, ali ako sad dođeš ti... sudiju. E, ali imam ja drugo pitanje, brate. Ali si stvarno bio uhapšen, brate, kad si prodavao karticu za gorivo? Ili te policija uhvatila? Koja karticu za gorivo? Ova tišina. Koja kartica za gorivo? Nisam uhapšen. Čekaj, uhapsili su te zbog neke kartice za gorivo? Nisu, uhvatili ste. Uhvatili su me... Zbog tacne i kartice. A ko je za gorivo? Šta je? Zbog tacne i kartice. Zbog tacne i kartice sam ja tu najbolj, ali ne moje, nego od tog lika. Ono, čije kartice? Koje kartice? Ali za to pitaš? Da. Koje, šta? Znaš sam se slikom nekim davno da je za gorivo. Dobro, šta za gorivo? Radio firmi na kompaniji, ono. Znaš. Imao si i gorivo kart po eneš. Njegove karticu da provučem da nas, znaš. I punio sam or tako? On, to je čovjek neki, ono. Meni. Ja išao sam nazim si. Zašto? Nisam skapirao. Išao sam po gorivo, lik je ono imao poene te no, a, da jeftini firmine. Gorivo. Ma da, dobijem džaba. Dam njemu, mislim, onom nešto, 50% lupam jeftini. Meni to je tad značilo, jebi ga, ono, znaš. I šta je bilo onda? I šta je bilo? Našli se... nije ni bito koji deo grada, našli se i kao... Ali ja vidim što nije u redu, znaš, ono, kasni, nema ga ovo, ono, znaš. I brate... A gorivo treba, brate. Brate, gorivo, ja imam ono, znaš... I ja išao sa kraja na kraj grada da se nađemo. I brate, ja vidim nešto nije u redu, prvo čekam ga, ne javlja mi se, ono, ja vidim ga dole, znaš, ono, trebali smo lupom se nađemo ovdje ispred na raskrsnici, ali ga nema. Ja bacim krug da vidim gde je, šta je ovo, ono, kad on dole, ja ga vidim, brate, ja rekao, a evo ga, kao, znaš, mamac. Koji mu kurac, buraz, ono, ja, tap, samo viš, pljus, pljus. Ma ko je buraz, spavnovali su, iz neba su izašli, iz, ja sve vreme idem i gledam uvek, ja uvek gledam. Znači, ja uvijek vodim računa. A ti si daleko od njega, jel? Znači, on je recimo od mene 30 metara, udaljen, pored puta stoji. Jel te namestio ili kao? Ja skrećem, slušaj, ja skrećem, nema od mene šta da namesti.
Možeš samo sebe da namesti da sebe sjebe, razumeš. Ja skrećem levo, ulazim u tu ulicu, samo viš, pod punim gasom. Znaš ono kad daš gas na auto, pa se on onako natigne malo podigne. E, kad sam gledao u retrovizor svoj, njihov džip se nije podigao. Nego je vidi, ono, ja ne znam što ono pije. Sam samo čuo, i samo išao ono, ono u mene, cap, i tačno u tom momentu kad sam došao do njega. I? Ma samo ono, džip u mene, batu uleće, ono, istočavao, izleću, budu s vama tamo, šta, kako, drž, ne daj. Šta ti kažeš, hoćeš sipam gorivo, brate? Pa, brate, ono, znaš, ono, ja neću ni to da čak kažem. Znaš, ono, neću da on ima problem. Mislim, šta si rekao? Pa, ne znam, ja sam zamutkivo, ono, gorivo pojeni, koji pojeni, druže, ono, znaš koga jebeš. Ali neću ih pravim budalom, neću budem majmun, da glumim majmuna, da, znaš, da ne bi dobi pa neću imam po pički, brate, prvo to stvar, druga stvar, znaš, ono, boli me kurac za lik. Ali opet neće da budem, ajde, budem korektan, da, da, da. I, ne znam, zagorivo smo se, znaš, ja ono moje nešto, ono, udario neku mešanju. Ti ga zašlajfno, ne? Pa ja ga zašlajfo, ali nemamo staru kova, stari ekipa, brate, ono, znaš, ono, ko je gorivo, druže, ono, znaš, ono, čemu pričaš? I još jemu nađu, brate, ono, svašta, ono. Pored goriva. Tatla gorivo, boli kurac za gorivo. Čovjek je ono, generalno ono, problematičan bio što se tiče stvari, znaš, ono, pijate i to. I mislili su da se nalazi sa mnom iz razloga da mu ja nešto donosim, znaš, ono, iško pratimo te druži drugog kraja grada, ono. Pretrasi sve kola full, ono. Jer ako druži traži da sutra neš naći ništa, ono. Naćeš Gedoru koja mi stoji pozadnji, ono. To je to, ono. Nema ništa u autu, kapiraš, ono. Znaš, oni su mislili da je primopredaja neka u pitanju i ono, ja sam bio usrubio klinac, to bilo davno. A ono primopredaja turbo dizela. Brate, ono primopredaja goriva mrtvog jer nemam para, sam klošar mrtvi, ono da naspim na pumpi ko sam normalno svet, nego idem po koje kakvim parkinzima i znam, ono sipam goriva, brate. I o, da, ništa. No, kao... Ma dobro, ali na to, ja progutam ono 2 kila na 7 dana burazeru, bojim se da ako prdnem ima da plane soba, brate. I ništa, bilo jako neprijatno, to je trajalo svega sat vremena, ono, on je najebo posla, ja ne sam se izvuku, nisam bio ništa kriv. Nikad više nisam imao takav problem. Si radio tako neka sranja još ili ne? Pa ni ono, nisam. Nisam nikad. Sumnjiv si mi, brate. To nikakva si sranja nisam. Oči si je ko Pikachu, vidi ga. Evo, dobro. Kako ti je, što, kako ti je snimanje sa Vanjom i Bixi? Ja njih gotim mnogo. Kako izgovorio to? Ti njih? Gotim ih mnogo. Dobro, što to znači? Znam ih jako dugo, poznajemo se i 100 ratova što kažu. Dobro. 100 ratova. Nije ti loš ovaj. Dobar recimo. Nije loš. Prvi put probam ovaj rozi. Probao sam jednom plavi i žuti, ja mislim. Da. Nije loš. Što mu je trebala... Što je trebao da se smiri kad sam upomenuo njih dvije? Da, moram povijem sistima. Ne, gotim ih, poznajemo, jako dugo se poznajemo, 100 ratova što se kaže, gotim ih, ali ono, šta znam, gotim ih su ovako i za druženje, znaš, nisu samo kao, e, snimamo i to je to, jer dosta ljudi s kojima sarađujem, sam u fazonu, ajde, dodarajmo posao i da i se raziđemo. I da si Blay, brate, i da... Ne, one su ono, baš super za to, znaš, za Blay-u i to, znaš, da se sarađujem. Šta radite na tim Blayama? A šta ciljaš? Brate, bili smo na prvom. Treba ozbiljno pripijete, družite smo, se. Ne, svašta. Idete na šta znači svašta. Svašta, brate. Bili smo na 1. maju. Dobro. Sadili smo 1. maj zajedno, to isto je jedan jak story time koji sam radio. Bilo je njih 3 i nas možda 5. 100 km van civilizacije usred Čuke bez dometa. Kuća, okućnica, Čika Franjina štala, sušara, šupa, tavan i podrum. Sve smo dobili. Zdravi. Letnikovac i onaj vinski podrum neki nešto kao ono. To čisto, to. Čisto zdravlje. Brina, ovakan izbrdica, ko na debeljaku, šuma u sred. 11 uveče, drugi dan, kažu oni meni, ajde, kaže, nemoj samo, roštilj daj, uzmi, kaže, ponesi nešto kuvano, da ne idemo 4 dana roštilj. Meni je muka više bilo od mesa. Mi smo se useravali, u 11 ujutru ja nisam u stanju bio ni da pevo. Znaš, u 1. maj, po 6 roštilja su upali u toku dana. Da. I ostane ono, u brate... Šta ćemo da radimo? U šerpi ostane. Ne, ostane, ali ono, to onda, kanta, idemo ponovo. Znaš, druga tora. Kjerovima, Buras. Ma, brate, sad ću idemo. Ne znam da nema ništa ružnije nego ladan roštilj jebote. Jeste, pravo. I ona, ladna pizza može, testo je. A, roštilj ne mogu da jem. I nebitno, ono, razvalimo se, Buras, ono. Drugar puno galon rakije, ono, 100 litara, šljiva meka bosanka, stric dane, šljiva meka bosanka, stric dule, ono, 100 litara nekih prepečenica, mekih, ovo, ono. I mi se useremo od rakije, od svega i, brate, žmurke. Ne seri da ste to radili. Brate. To je toliko fun, moramo mi to radili. Si tu snimao nešto, sam ja vidio. Ja sam snimao story time o tome, da. Brate. I žmurke, gde, u šumi, u kući? Pa, ogromno je, ogromno imanje. Sve ima. I jao, brate, ako septičke jame se žmuri i otvorena je, otvoren je pošlopac.
I najsad najveći fan, ono, ja try hard, ono, odmah pod kola, dole ne brinu, od smokve dve se držim, ko Spider-Man, ovakav, dole, o, vidio ovo, čuo sad, jesi joj kako sam sad zatrokirao, viš, mora reset, mora na fabrička. Ja se držim od dve smokve niz, ono, niz brdico to, ova jedna, ova mala Biljana žmuri, ona ima kratak odnaš, kako štrika mala, trči, ne možeš da stigneš ti, pre tebe da se ona, da se ti zapljuneš. I ovaj drugar kako je preskakao ogradu, on nešto ono smota nikakav i sevne koleno i jao, znaš, ono krik i ode se u kurac, jebi ga. Upo, da li bi ono, kako udari od ogradu, pao koleno i jebi ga, ali bilo dobro i jebi ga. Malo fora, mala Biljana dupadne u septičku jamu. Ne bi izvukli nikad. Ma da, ne bi ni izvlačio. Šalim se, šalim se. Ne može da izvuče, zašto septički, ono, taj, znaš, koliko dubina, 19 metara, bre, ko ono, ko skakonica na olimpijadi. Ne bi umočio ruku u govna da je spasiš. A, šalim se, aj, za nju bi uletio ono dole. Bi skočio u septičku jamu za nju. Pa, bi. Bacio bi je konopac. Pa ne bi ostavio dole, sigurno. Jel bi zaronio da moraš da pojedeš? Samo bi rekao, držite me za ruke i nogom bi izvadio. Biljana mala, ja nikad, ko će tebe držati? Ja nikad nisam vidio manju osobu žensku od Biljane. Znate koliko je Biljana mala osoba? Mislim, ono, ona je baš mala, sitno, ko dete, ona, znaš, ono, baš je ono... To baš kao nisi treba da kažeš sad. Fun made. Sto? Fun made. Ko dete. Pa ko dete neko je onako. Pa dobro. Znaš, ali gotivne su, one su kao duo, onako opičene totalno. Da, ja sam svoj. Nenormalne su, i svuda su, i svaku noć izlaze, i svuda su. I ono, baš su nenormalne. Pa smo ih strali pre neki dan. I ono kao, ja, ne, ne, da, i krenu niko. Ko mišići, malo. Da. A gdje si, a što nismo, ma, a što, hoćemo vamo, a gdje ste vi? Da, da mora tu malo, znaš, ali dobro, dobro, sve gotim. Šta znam, brate, ono. Dobra je to priča, brate. E, daj vamo, brate, ove majice, da... Da pokažem, imaš tamo treću još jednu, mislim. Ano, tamo. Da pokažem ljudima, brate. Ja sam, ono, nasumično, mislim, tri modela kao, ono, uzo, pa... Po veličinama, brate, ne znam kome šta zapada, ali XL. To je za Vaja i ove dve su L. Hvala, brate. Crna, bela, koju išao? Sve. Da, meni jednu belu majicu, nemam bele boje. Evo tebi bela, evo tebi crna. Čisto Beverly da vidite, Hills. to je ovaj, yeah. Kako se zove? Ovo Palma kao Palma Angels ili... To, ne, to je više kao buraz ono Ladovinka, bato, Ladovinka priča. Ladovinčijanović. Skuplja firma, najjače. Generalno, to je sad nešto što sam krenuo, ono, imam planu. Vošte majice, ali vošte? Pa, brate, ono, vošte. Jel vošte? Vošte. Jel vošte jako? Vošte. Tako. Mi daj pičku mate. Tako da ono, generalno to je nešto što pokrećem sad u ono... Ovo je jaka od iza, ovo je da iza. Uvidim. A Panter, znao sam! Evo ga Panter, ovi se trka, ovo je za malo pomogao. Sad sam čuvao divljaka da izađe iz farmerke, jel da izašla, bilo bi zajebano. Brzo što dobro miriše Majan Bur. To su generalno tri modela koja sam sad plasirao u... Hell yeah. Kidanje. E, ja što ne gore, sve su stvarno različite, brate. Ovo je baš jak. Brate, ali ovo je... Viš, ovo ti je Liberty City, to što sam ti pričao, brate. Da. Viš, i dole piše ono što sam ti pričao. Ja posto prezentacije. On Beverly kao. Da, ja. E, generalno, to mi je ono prvi plan, prvi drop, tri majice i jedan Dux, Dux je na meni. Tako da, ovaj, ista pozadina kao kod tebe. Isti taj tigar, isto taj dizajn što smo pravili. Da, ja. Generalno, zadovoljan sam kako ispalo, vidjet ćemo. Hoću sad, pustit ću to kroz neke dve nedelje, imat ću ono, sajt s tom firmom Mako Clothing iz Jagodine s kojim sarađujem. Tako da ću, ono, bit će kod njih sajt, bit će sve, ono, worldwide shipping, što je najbitnije. Do ja. Tako da imat ću eto dostupno, taj drop ću da ono ključam mjesec dana, imam sve odmah spremne dizajnove za drugi puštam, pa je tako malo ključam, pustim, uvijek će biti nešto dostupno. Generalno zarada mi nije toliko primjeran koliko mi primjeran taj gas, da je to još jedan štiklić koji imam, znaš, kao u svom životu, znaš, ono, imam svoju veru, to je to, brate, tako da... Dobro, ću da ovo 50 klinice, kapiram. Pa mislim ono, znaš što. Bilo bi red. Bio bi red da igra nešto. Jel, ovo je prvo pakovanje koje sam otvorio da miriše kao da se... Da izašlo iz veš mašine, brate. Ali ne mogu da provalim kako je to moguće. Da li oni to operu ili ne, šta? Ne, prskaju, ja mislim prskaju. Mislim, ovo majice, uzorak ove majice je tipa Umbro majice, ali tako nešto. Znaš, ono, nije šabanska neka, razumeš, ima te materijale. Ne, dobra je majica. Na kontu čega ona ovako miriše da ga jebem. Ja, gaščina. Tako da eto, to će biti za sam početak. Imam tu isto neke stikere koje sam isto ubacio. Iće sve od dozdo, oni će sve slati. Imam tu neki profil na Instagram koji se napravio da ću taj neki jednostavno promo materijal kad tako nekom poklonim. Ovo sad sam poručio za ono kao prijatelje, saradnike i to da svima mogu da dam. Imam ono svake veličine po jedan model. Stoji mi tu auto kad s nekim nađem, ono, dam nekom i to. Tako da nije mi neka nešta ni žurba, ali otprilike kroz neke dve nedelje očekujem da kad završim taj snimanje, našao sam i studio, napravim neki photoshooting i to. Kad budem završio taj promo period, kad budem radio to kako treba, kako sam na to zamislio, napravim neki dobar reels video, našao sam nekog editora, našao sam i prostor, našao sam i modele, našao sam i rasvetu, ono, čekao sam ono da mi stignu uzorci, tako da... Do ja, svaki ti čas, brate. Tako da, dobro, lepo se snalaziš u svemu tome, za neko ko je baš novo. Oho. Jel ovo nama neko? Kolek, gde si ga sad parkirao, jeba?
Tako da ono jebi ga, trudim se, znaš, ne mogu da kažem, znaš, ono nije kao a lagano, boli me kurac. U početku je bilo zajebancija, znaš, ono. I jednostavno u jednom vremenu pređe u posao da ono, znaš, kao početku bio kao izgasa, aj stream upali, ono pričamo gluposti, zajebam se. Sad ovaj, znaš, kao malo pređe u posao u nekom onom momentu, ali kao trudim se da ostanem na istom tom putu i da imam yes. Tiste. Jeste, pa škotsko, to ti je jako. To ti je fun. To ti je većina kontenta na streamu. Pa da, to mi uglavnom vezano za streaming imam ono standardno online, znači bez igrica, bez gaminga, to nekako izbegam. Ali ako Fortnite sad, evo mogu to da najem, ako 3. novembra stvarno vrate chapter 1 iz Fortnitea, kao što sam čuo, ostaje ga mjesec dana, krenut ću streamati Fortnite, tako da. Što ono prvo mapu? Da. To će vrati. 3. novembra vraćaju, da, i bit će samo mjesec dana jer se promijenili su direktora generalnog. Ja sam vidio da ima neki ne kao tužba. Ja sam vidio neku tužbu ima da mora da će da vraćaju klincima V-Bucks-e, da možda se prijaviš da dobiješ V-Bucks-e nazad. Ne možeš da tužiš, imaš opciju da ih vratiš. Nimaš opciju da ih vratiš, tužila ih neka firma, su prodavali neki materijal. Znaš koliko si kupe V-Bucks-a, brate? Sad imam 90 nešto hiljada. Stvarno. Znaš koliko sam bolesnik, ono. Znaš koliko sam zaluđenik za formu. Ti si bolesnik. Igram s klinci, imam klinci, ono, i da bi klinci igrali sa mnom kao uslove da im bude u nickname, ono, donje crta GTD, kao. I meni svi imena, sami, i samo mi dodaju zahtjeve, i samo prihvatam i samo im giftam, brat. Samo im šaljem giftove, ono. Mali, šta ćeš? O, može, fljus. Znaš kao, ako si dobar, ono, znaš kao igramo zajedno. Tako da peglam s klincima, klinci uglavnom igraju. Ali zanimljivi su, zanimljivi su klinci, nenormalni su, ono. Si vidio kad je Nugato imao priču s onim klincima? E, jesam, da, to mi bilo, to je dobro, to je baš staro. Dobro, staro, ali stara, takve se stvari dešavaju. Novosadska porodica iz Vase Stajića, stara. Ne znam za to. Nik zna svaki detalj, what the fuck. To je davno, davno bilo, ali jebi ga ovaj. Sad ako vrati to, krenut ću streamujem to kod ono. To mi je igrica, ne mogu, lovo, mogu kanter. Jel voliš, malo stres i to kad imaš u streamu? Voliš pod pritiskom, bolje radiš? Kako ne bre, pa ja miševe menjam na po tri dana. Idem u gitaru i samo kupujem miševe. I lomiš, lomiš. Samo lomim. Ono. Tenzija je non stop nabijena. Limunovi se cede, piče se kardio pirini, pije se kiseljak, razumeš, ono, ludica je. Klasika. Ma brate, mora bude tenzija, jer jebo ti život ako ja nisam pod stresu. Buraz, imamo sad nešto super za tebe. Kad voliš stres, imamo kviz za tebe, spreman. Opa, daj nešto, brate, malo kviz. Da razbijemo. Vreme za segment, život i igra, powered by MaxBet. Kako funkcioniš pa. Ovo? Pitamo te 5 pitanja. Dobro. I za svaki odgovor. Dobro. Svaki tačan odgovor, neki naš gledalac dobije 1000 free beta. Dobro. Okay. Sad ćemo krenuti. Ali taj lik koji će meni sjavi kaže hvala Beverly, ti si doktor. Ono, neće, zato što ćemo da te bijemo posle. Aha, okay, onda okay, ajde. Ajde za početak. Dobro, ovo smo i pomenuli. Kako se zove Simijev pas? Beni. Tako bravo, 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 daca, moja konča moja pod dvije, Beni. Hiljadu free beta. Hiljadu free beta, Simi, vidiš da znam, brate, fan sam, Simi, veliki pozdrav za tebe. Imam jedno pitanje za tebe. Okej. Okay. Što znači MTS? Imao si probleme s njim, moram znaš ovo. Evo, moram poslije da kažem nešto za MTS-om. Ne, poslije im jebi mamu, sad ih. MTS, šta znači? Ček, nikad ne... aj mogu da reći poreći da mi ono govoriš kao mreža, jel? Nije. Ne. Je ovo drugo TS? MTS. TS je Telekom Srbije, ne? Pa blizu. Srbije je. Telekomunikacije, jel to nešto, ne? Da. Blizu, brate, nikad nisam razmišljao uopšte zašto je skraćenica MTS. Ček, daj malo hint neki, daj mi prvu reč. Mobilna. Mobilna telefonija Srbije. Hello! Da, ajde, rešavamo uz malo. Idemo! Ovako mi je bilo i na prinom. Profesorka, samo malo, profesorka. Sve prijemi sam prepisao, prvu želju sam upisao, druže. Sto škola sam završio. Koje cvare, okay. Nema sad i njih do petorne. Može sledeći? Može, spreman sam. Šta je lincura? Moj konačno odgovor je pod D, šutka. Šalim se, lincura, to je tečnost neka, jel, ne? Koja se koristi za... vina, ne. A šta ti voliš? Šta lomiš? Šta najviše voliš? A, surutka. ne. Pivo, ne. Alkoholno je. Alkoholno, znam šta je. To je to kao neka ono, komovica od nečega, ne? Od rakije nešto. Tako je, od rakije. I šta je lincura zapravo? Pa rakija. Rakija! Bravo, brate! Rekao sam kao na foru neka komovica od rakije. Komovica rakije, da. Rekao si tečno za vino, ali ne veze. Na početku. Dobro, na početku. Brate, aplauz, pogledaj. Ajde, dobio si, alo! Koje godište je Maradujko? Ajmo, idemo. 2004. Da! Okay. BAM! Najveći fan je Maradujko, ti si top i ja sam top. I posljednje pitanje. Ček, samo Ćale me zove da mu sjajam, da mu kažem da sam mnogo poznat. Stavi ga na speak. Evo me u emisiji, bre, evo me, imam 12 mikrofona ispred sebe. A čale, ono, s onim majmunima. Usred sam prenosa, bre, alo. Što se javljaš? Što me zoveš? Što mi godi? I peto pitanje, posljednje. Ajmo, posljednje pitanje. Može neko ekstra pitanje za još para ljudima? Može, 6 ćemo postaviti. Može, ako ti daš nekom ovako. Ajde, može.
Koje mesto osvojila Srbije na svetskom prvenstvu u košarci ove godine i komu je omiljeni košarkaš? Komu je omiljeni košarkaš iz tima? Tebi. Naše. Osvojili su drugo mesto. Dobro. A omiljeni mi je Avramović. Avramovski. A ne zato što on igra za Partizan. Nego? Nego zato što je ono, like, ono, lik je tatica. Ta, lik je 101% dao od sebe za reprezentaciju. Svarno jeste. Respekt. Ono... I još 1000 free beta. Wow. To je 5 za 5, sine. Ba, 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 se kažu da je Beveri ovo. Ja, čekaj, čekaj, kako bi prokomentarisao to što Jokić nije hteo da igra? Kao neko kog ne, ono, kao nije fokusiran na lovu, toliko voli sav to sve, taj gas, ono, tamo dakle i to. Mislim da je možda tu i pritisak u njih. Plaćaju ga toke milione i sad kao ide igra ovde, gine za repku, ono, ne znam. Ne mogu da ga osudim, ali opet mislim da ono kao da nije okej. Okay. Da je možda, možda mogu da se oglasi ovo, ono, ali opet i njegovi saigrači su rekli kao ono, fazon, on je bio s nama, ne znam, iz, kad su valjda kvalifikacije bile, pa je, jel, da nije bilo njega pitanje da bi prošle te sve faze, ne znam, tako sam čuo. Ali ne znam, iskreno ne osuđujem kao toliko previše. Alo, ono, brate, mislim, ono, kao, da se ja pitam, ja bi, ono, znaš, kao, bio bi fazona igra i družano, koji će ti kurati? Tvoje domovine, pa, mislim, da, znaš, okay, kao, da. Šta ti, ne znaš, ono, ne znaš, kako ti pare ne znače, ono, imaš mnogo para. A znaš, samo je košarka, njemu ko posao, brate, on to gleda da, kao, da, a, brate, mora se cijem na posao, mi znamo, on samo taj mentalitet. Da, ne, nije mi, ono, opo, svio sad. Za verglavu. Lik strokira, tu. Ne, mislim da ono kao nije ni on to tako gledao, da, nego mislim da ga boli malo i kurac i da nije nešto ono, bukvalno to mu je posao, ono, da on to tako gleda, ali ovaj, ja bi ga mogao da se istima. Vidio sam jednog lika na TikToku, brate, koji kao radi, bavi se samo ono košarkom i review i to. I vratio se sad, počela sezona, i vratio se, brate, Jokić, posle onog celog leta fazon u Srbiji, bavići se konjima, boli ga kara za košarku, nije loptu uvoti u ruke. Prvi meč, Batica ide, dribla ih, lomi, zakucava i oni kao, ajde, čuvajte ga dole. Lik stane na trojku, znaš s kojem bolo kurice, ako samo pretrči ovako i okrene se i ubada trojke. I ovaj Batica na TikToku kao, brate, lik cijele godine sedi s konjima u Srbiji i udara ovako polomice o tastaturu. Kaže, ovaj lik je normalno, on je već MVP taki prvi meč. Brate, lik je stvarno ono, unreal. Lik je car, lik je stvarno, bom, brate. Nerealno. On je onaj lik kad kao kaže za nekog talentovan je šteta što nije nastavio, on je samo kao nastavio a s bolom u kurcu i uzavio. I samo je ubio, sve polomio sve. Čemo posljednje pitanje. Hoćemo. Šesto dodatno. Dodatno pitanje. Ajde, posliješ mi dok dajem tačno odgovore. To je to, dajte. U koji klub je prešao Dušan Tadić? Znam, kod prilike, ne znam kako zove klub, ali znam da je Turska. Ali samo ne znam kako zove klub, daj mi pa najjači klub tamo, mislim jedan od najjačih. Bešiktaš? Znam. Fenerbahçe, moj koji klub! Fenerbahçe! Bravo! Još jedno pitanje, još jedno pitanje. Ne, moše! To je već bilo dodatno, to je bilo dodatno. Pa bilo dodatno pitanje, brate. Ti si jedini koji ima izađem, pa ja bih ga jedini, ali jedini sam koji... Jedan ali vredan, burazir. E, ali to je 6000 free beta, bravo! Ljudi, hvala vam za što gledali epizodu Voškesta. Zabrtite nas na Instagramu, na TikToku, roknite subscribe, nemoj da me nervirate više. Klikni subscribe, klikni subscribe, klikni subscribe. Zaprti brku Beverlija, bacite pogled na mrč i mi se vidimo u sledećoj epizodi Voškesta. I Andrej ima nešto za kraj. Bura, subscribe-u se, brate, subscribe-u se, samo se subscribe-u, brate, veruj mi. Znači, bit će ti najljepše, klikni to subscribe, brate. Bura, samo me glavu sekundu zaboravila. Samo se subscribe-u, brate, veruj mi. I idi na www.vajvaj.com, najjače majice, aj, čao.